Potpuno nova sezona, dobrodošli konačno. Dobrodošli konačno, kasnimo nedelju dana u odnosu na ostali program, zato što sam ja jedna lenja žena, neodlučna žena, nisam znala da li ću ovako, onako, kako da izgleda nova emisija, odlučila sam se za ponovo potpuno isti koncept, jer mislim da je nekako najbolje funkcionisao. Pre svega sa publikom, jedan veliki aplauz za moju publiku, dobrodošli. Hvala vam puno što ste sa mnom i ove sezone. Kao i za razgovore o svemu onome o čemu retko ko sme, može, ume i želi da razgovara. Danas me je Deki, kao što vidite, obuko u ovaj animal print, iako ga ja nikad privatno ne nosim, nikad, ne znam za vas žene, ali umete da nosite ove. Ja se nekako u ovom animal print uvek delujem sebi malo, međutim više na televiziji mi sasvim lepo stoje, naročito zbog toga što su današnje teme malo fantastične. Današnja tema je vrlo zanimljiva, prva tema, zato što se tiče svih nas, tiče se pre svega mame. Ko od vas ima decu? Ti si mnogo mlada da bi imala decu, a? Mlada. Ko ima decu od vas, devojke? Vi imate decu? Dobro, dođite molim vas ovde do mene, uzmite mikrofon. Pretpostavljam možda da imate i unučiće. Naravno. E, držite mikrofon do sebe. Kako se zovete? Gordana Zorić. Pa mi smo imenjakinje, idemo Gordana. Koliko imate dece? Dve ćerke. Hvala Bogu, Bog vas blagoslovio. Koliko imate unučića? 4 komada. Dobro, sa kim je, da, samo, sa kim je lakše, sa decom bilo ili sa unučićima? Pa sa decom, naravno. Je lakše? Naravno. Zašto je lakše sa decom? Pa zato što su one odgajane u neka druga vremena, dobro, za razliku od ovih vremena. Ali u svakom slučaju nije loše ni sada sa unučićima. Pa ja nekako kapiram da je sa decom, mislim vidim to po svojim roditeljima i po svom detetu, kada imaš svoje dete ti ga vaspitavaš, pa je tvoja obaveza malo i da ga šopiš po guzi, malo da ga ubacuješ, a kad si baka i deka onda, a? Jel im puštate sve ono što nikad niste puštali svoju decu da rade? Pa ne baš. Ne? Ne baš. Jeste, makar malo. Jeste da ih mazim, volim, pazim, ali oni su sada veliki, tako da... A kad su bili manji? Pa bilo im je dozvoljeno... Jesu pravili haos po kući? Nis. Šatore. Zaista sam imala sreću da budu i deca dobra i unučić. Ne sada da se hvalim da je sve bilo idealno, ali u principu... E sad ovako, znate kako je sa četvoro unučića? Jeste ih nekada čuvali svo četvoro zajedno? Ne. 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 A zamislite da imate, da ste imali recimo četvoro ili petoro dece. Da li možete se zamisliti u toj ulozi? Pa verovatno da, pošto ja samo se igram sa njima. Ja sam baka za... Dobro, za ljubav, ali da ste imali pažnju... svoju decu, kako biste izašli na kraj? Pa još imate i posao, i to dobar posao u kome morate da budete vrlo agilni, vrlo uspešni. Možete to da zamislite? Pa, Boga mi, nisam sigurna. E, to je suština današnje priče. Sedite, molim vas, hvala vam puno što ste izašli. Današnja tema se zove Mame bez drame. Pošto sam majka, nažalost, samo jedne devojčice... Evo sad imam dramu zato što je na ekskurziji pa me zove da se jako smara i strašno je dosadno jer ne znam šta će. I posteljina je ovakva i dosadno nam je voda nas na neka glupa mesta. Ja se mislim, ćuti. Ovi naravno je pažljivo slušam jer mora majka pažljivo da sluša, ali sam ipak rekla je ajde gledaj da uživaš, baš te briga. Danas pričam sa ženama koje su i tekako uspešne u svojim poslovima, a imaju četvoro ili više dece, verovali ili ne. Ja ću svaku ponaosob da prozovem i da počnemo odmah ovu emisiju, da ne razblažujemo kad smo već ovako lepo brzo počeli. Prva je Tatjana Mićić, majka četvoro dece. Najmanje. Od svih ovde. Dobrodošla, hvala ti puno, sedi, biraj isto na kojoj ćeš stranu. Tatjana, kao što vidite, visoka, lepa žena, ovaj nema stomak, nema baby fat, bože, kako li je to uspela. Druga moja gošća danas je Ana Simonović, majka petoro dece. Ana je bila kod mene poslednji put dok je dojila bebu, toga se sećam. Je li beba prestala da doji ili sisa još uvek? Još uvek sisa? Da. Jesi je povela sa sobom? Nisam kuće. A dobro, sad već može na 3-4 sata. Pa jeste i ručao i više je to ostalo neka emotivna veza nego što je baš hrana. Jel dečak? Devojčica. Devojčica. Da, da je dečak, oni se drže za sišu od mami dokle god mogu, je li tako? Svi ovi stari su katastrofa. Sedi, molim te. I moja treća današnja gošća je Tanja Anđelković, vlasnica radija S, koji verovatno često slušate, a od svoje.
Mene je moja mama naučila u kuću kad se ulazi praznih ruku se ne dolazi. Tako, tako je. Hvala ti puno. Hvala ti puno što si došla. Sedi, molim te, ja ću ovo da odložim ovako na sto. Nadam se da neće nikome... Jel vam smeta ovde svima na stolu? Kažite mi vi iz režije. Jel to u redu? Jeste u redu, je baš me briga. Možemo i ovde. Devojke, dobrodošli na moje kanabe i u moju novu scenografiju. Ovo nije ovako izgledalo do prošle sezone, ali možeš? Mogu odlično, nego pratimo pucu. Slobodno povuci guzu ovamo, slobodno, slobodno. Ne, rekli su malo od. E, a, malo od. Pa da. Dobro, devojke, vas tri ste sve majke velikog broja dece. Ja kažem, ja imam jedno i evo imamo malu dramicu, ali vas dve, odnosno vas tri, imate četvoro plus dece. Ti si do skoro imala... Četiri sina i sad sam dobila devojčicu. Imam konačno. Konačno. Konačno si dobila devojčicu. Jeste, velika i radna. Da li si u stvari pravila svu tu decu da bi došla do devojčice ili? Ne, to se stalno šalim u principu. Ja mislim da ne postoji majka koja ima sinove, a da stvarno nekad ne poželi dečaka. Čak ja mislim da sa četvrtim dečakom sam se čak i slikala, isečak iz novine, bila neki Tanja nosi ćerku i ja kao stavila slikajte me s tim. Nisu bili tad ovi testovi, mislim, to pre 17-18 godina nije bilo. Ali sada kada sam bila trudna sa Nevom, stvarno mi nije, bilo mi apsolutno svejedno, već sam gazila u 40. I razmišljala sam se dugo da li sam u menopauzi, da li sam trudna, šta se dešava, kako ja da saopštim svojim pubertetlijama da stiže beba. Dobro. Kad sam im rekla... Naročito što su svi dečaci. Tako je, rekla sam bez da iznenadimo tato, ajde nećemo reći tati, oni su bili šokirani i prvo su mi rekli to je fake test, mama, ima to da se kupi sad. I rekao, što bre, ima da se kupi? Kaže, imaš da kupiš ti lažan taj test za trudnoću. A onda pa kaže nešto da imaš da kupiš to sad, pa mislim da... A dobro, oni su već ozbiljni momci, valjda znaju to, mora se pripreme za ove današnje nove odnose sa ženama. A onda je Mihajlo ustao i ovako šetao oko mene i okrenuo se i kaže, izvini, kad ste vi to radili? Da! Da, ja mislim da naša deca uopšte ne veruju da mi dalje imamo to što se zove seks popularno. I to im je fuj, cringe i tako dalje. I ja sam poželjala da imam kao i svaka moderna žena taj čuveni baby reveal. I kad su izleteli ti roze baloni, isekla sam tortu koja je unutra bila cijela roze. Gotovo, ja sam sama, ljudi, verujte, ja sam digla ruke ka nebu i samo sam pala. Stvarno? Da. I nasina ježila. Ja, oj. Da. Dobro. I stigla je Neva. Da, stigla je Neva je stvarno prelepa devojčica. Ono što ja želim da kažem jeste da pored svog posla vezanog za Radio S, firmu, ti si sad i počela da radiš svoju kulinarsku emisiju za, za jednu finu televiziju. Samo mi kaži, molim te, sad je to ono što će svaka voditeljka da te pita, pa ću pitati i ja, jer ja sam ista kao i sve voditeljke. Je li ti teško da sastaviš to vreme kako treba? Koliko je potrebno za organizaciju da bi mogla i da radiš i da ideš na posao, držiš Radio S koji ima, ne znam, koliko ima zaposlenih Radio S? Sad trenutno imamo oko 180 zaposlenih i 205 klinaca. Eto, to ti kažem. I plus imaš petoro dece. Da. Ja mislim da ti je teže sa zaposlenima nego sa desom. Meni najteže s Peđom, s mužem. Sa Peđom ti je najteže. Šalim zašto? Šalim se. Ne, dobro, Peđo je baš divan. Mislim, jeste, Peđo divan i to je najbolji čovjek na planeti, mislim, uz duže poštovanje svima. Najbolji za mene. I najbolji za moju kuću, moj dom i moju porodicu. Da, u principu, sad mi je možda lakše zato što su dečaci već veliki. Dobro. Baš sam majkama pričala malo pre kad idemo na more, spala knjiga na jedno i po slovo, na Nevu i na ovi svi idu sami već veliki. A, više, sad se dvojka, jel da? Da, više im nismo interesanti. Mada, sve ovo što si rekla ti za tvoju ćeru, malo s društvom, to im je onako, te peškiri, te ovo, te ono. Pa da, sa mamama i tatom imaš njihov budžet, imaš sve njihovo, to je to. I vole da dođu, čak je najstariji došao kod nas, seo na avion, dečko došao kod nas. Na more? Da. Pa dobro, pa normalno, zna se kad mama je tu, mama vodi računa da je guza namazana, da ne izgori na suncu i tako dalje. Jeste, teško mi je da se organizujem, mislim teško da se organizujem, ali ja ću ti kazati stvarno ono što, čime se vodim ceo život ljudi, a to je kad nešto zaista želiš, kad živiš neki svoj san, sve možeš. To je tačno. Ja i to 100% verujem.
E ovako, Tatjana, kaži mi Tatjana, čime, koji je tvoj posao? Ajde, kao primar i pa osim što si mama, nekako čini mi se danas je strašno postalo popularno da žene kažu moj najveći uspjeh su moja deca. A zapravo, mislim, ja ne znam, meni je dete nešto što mi je nekako prirodno došlo. Oni mi nisu najveći uspjeh, ona mi je najveći uspjeh. Ona je nešto što je moj ostanak, što kažu, produžetak u svet. Moj najveći uspjeh je to što sam i dalje živa, zdrava, normalna, što imam svoj posao, što ni od koga ne zavisi, nikome ne dugujem i tako dalje. Koji je tvoj posao mimo majke? Ja sam diplomirani politikolog za novinarstvo i komunikologiju, ali ne bavim se time. Zaista se bavim decom, u stvari. Znači ti si mama, ono ja stay home mom. Ja sam mama, stay home mama, ali se bavim i tuđom decom tako što sam neke radionice radila sa njima i moja omiljena kategorija su tinejdžeri. Znači tinejdžeri su najbolji ljudi po meni, oni koji od kojih svi beže i koji su bauk, meni su najzadnije. Roditelji beže od tinejdžera. Pa da. Znaš, ja tuđe tinejdžere volim, ali svog tinejdžera jako sam imala. Ja volim i svoje i tuđe. Znači, možda imam neku dijagnozu, ne znam, ali da. Super su mi stvarno. Tako da sam ja negde ostalo u toj oblasti. Znači, deca kao takva. Dobro. Prvo moja, a onda, kažem, i dalje sam to malo raširila. Ti imaš četvoro deca. Ja imam četvoro deca. Dobro. I svi su već veliki. Izvineš, koje su deca? Evo, ako imam devojčicu, odnosno devojku od 19 godina, pa onda imam sina od 17, pa onda sledeće 15, isto devojčica, i najmlađi ima 10 godina, ona je mezimče. Jao, dobro. Devojko, ti si, kad si prošli put bila u mojoj emisiji, sećam se da si iza Bine dojila svoju devojčicu koja je tada imala nešto, koliko, 2 meseca, 3 meseca. A, baš je bila mala. Baš je bila beba, beba. Ali baš je bila beba, beba. Sad je ono, koliko, skoro pa, ili godinu dana? Godinu dana, godinu, godinu meseca. Vidiš kako smo ispratili sve. Da. Ti imaš petoro deca. Pa, kod mene je situacija malo komplikovana. Ja imam petoro svoje dece, petoro dece koje sam ja rodila, i Vladica ima 2 sina iz prvog braka, tako da... Zvanično. Znači, vi ste jedan omanji fudbalski. Fudbalera mora da ima 11. Košarkaški ili rukometni? Pa imaju rezerve dve. Imaju prostora da biramo. Ma idemo. S tim što su oni baš veliki, oni su 23 i 21 godinu, a naša deca su 14, 11... Umeš li da izbrojiš? Šalim se, 14, 11, 8, 6 i kruna meseci i po dana. O, godinu i po dana. Godinu i po dana. Ono što će svi sada pomisliti, majko, mila, kako ove žene su postigle, kako nisu... Prvo ja ću da vas pitam, kako niste poludele? Jer, evo, razmišljamo o godištu tvoje dece, pa ti nisi izašla iz pele na 15 godina, bog te vas. Mogu da budem zaštitno lince Pampers, definitivno. A mogli bi da ti poklone makar jedan auto, jer si jedan auto sigurno spržila samo na pelene. Pa da, kod nas je interna šala, Ana ili je trudna ili doji, tako da. Dobro, ili imaš nameru još da radiš ako ostaneš trudna? Pa ako ostane trudna, rodiću dete, sigurno neću abortirati. Izvinije, a hoćeš li makar paziti? Mislim, kako ti kažem, ili si u fazonu sipa i ne misli, idemo dalje. Ne, mislim da fizički ne bih mogla da izdržim još jednu trudnoću. U smislu komplikacije trudnoće? Pa komplikacije, dosta sam uništila kičmu. U toku poslednje trudnoće imala sam i proširene vene i svašta nešto, tako da fizički mislim da ne bih i, ali mislim da sam ja svoj dug državi i čovečanstvu odužila. Neći si moj dug! Vas 3 ste, bar nas jedno 5 žena opravile, kako ti ga za prosek onaj od 2 dece, jer nažalost jedan ogroman broj parova danas ostane na jednom detetu iz mnogo razloga, neki iz finansijskih, neki iz zdravstvenih, neki zato što ne mogu, a mnogi zato što neće, zato što im je dosta jedno dete. Jel misliš da je dosta jedno dete? Ne, nikako. Ja mislim da je to jedan najveći mogući sebičluk koji neko, ako je zdrav, pravo, ako sebi može da, ako može da ovaj... A gde ima za jedno dete, ima i za dvoje. To je definitivno mislim da je planiranje jednog ili, da jedna porodica ima jedno ili dvoje dete, mislim da je čist sebičluk, iskreno. Jer mislim da prosječne majke i očevi više novce potroše na svoje neke lagodnosti nego što bi potrošili za višečlanu porodicu. Mislim, to je definitivno. Meni su moja deca najmanji trošak u odnosu na sve ono što ovaj život nosi. Mislim, to je... Jako lepo rečeno. Hvala ti. Pa, mislim, zaista, da se ja sad neko se pita da li će ovog meseca priušti sebi nove čizme od ne znam koliko stotina ili
ili da ne kažem hiljada, ovaj, ili će svom detetu priuštiti sport i lagodno odrastanje. Mislim da to ja nikad sebi nisam dovodila u pitanje. Kažu, Bog je ovaj, u nemogućnosti da bude fizički na zemlji izmislio majku, stvorio majku kao takvu, da bi svaka osoba na svetu osetila tu, kako bih rekla, nezasitnu i pažnju i potpuno nesebičnu ljubav. Da li je nesebična ljubav ono što karakteriše jednu majku koja ima četvoro plus, mislim, svaku majku generalno, svaku, ali da svaka mislim. Majka koja se odluči na to ovaj, da donese u ovaj ovakav svet kakav je danas živo biće je zaista nesebična. Mnogi znam da su žrtvovale i svoje zdravlje da bi postale majke, što je takođe jedan neviđeni, ovaj, kako bi rekla, hrabrost jedna neviđena. Međutim, da li je to? Da li misliš da su nesebične žene koje odlučuju da stave svoju porodicu na prvo mesto? Pa da, ali mislim da svaka žena to nosi u sebi, da je to ženska priroda u stvari. Jeste, ja isto to mislim. Da, apsolutno, mislim, taj sad broj dece, to jeste sad ovako zvuči super i sve, ali nekad i to jedno dete, ako mu se posvetiš na pravi način i ako si 100% prisutan u njegovom životu, isto kao i ja za svoje četvoro ili ona za petoro, potpuno je poenta priča o tome da budeš 100% prisutan u tom životu tog deteta i da to stvarno radiš ono, velikog srca. Ljudi, ono što je sada, kada već pričamo o ljubavi i pažnji, ja vidim, mislim, danas je toliko, evo samo ako živite naročito u nekom velikom gradu, mnogo vremena trošite na nepotrebne gluposti kao što su prevoz, kao što je čekanje u redu za banku, prodavnicu, šta god. Kako, mislim, raspoređujete ljubav na četvoro i pažnju na četvoro plus dece da svi dobiju podjednake količine? Znači, ajde prvo toga da krenemo, Tanja. Kako si uspela da rasporediš sve svoje emocije i svu svoju pažnju na sada već petoro dece? Dobro, je ova trojica velikih, oni su znali, o mama, molim te, ali bili su i manji. Ja se sećam njih četvorice, kad su bili kikići, mislim, to je bilo ludilo. To je. Jeste, prvo gotovo da ti kažem, srce se ne deli. To je tako. Ljubav se ne deli. Ne, mislim na pažnju. Ljubav ne možda deliš. Ali jeste, to da svakome pokloniš podjednako pažnju, to je teško. Pa i pažnja se ne deli, zato što ja sam moju decu vaspitala svi za jednog, jedan za sve. Aha, dobro. I da apsolutno, ako zagrlim brata, da zna da je to isto kao da grlim njega. Mm-hmm. Ako grlimo Nevu, grlimo je zajedno. I mi smo imali nešto što i dan danas praktikujemo, što su mi rekli da slučajno ne pominjem, i što bih ja volila da nekad okačim na mreže. Neće oni da gledaju ovo, ne brinje. Da. Okačit ćemo na mreže. Volila bih ja da okačim na mreže, ali mi ne daju. Mi imamo nešto se zove porodični zagrljaj. Aha, dobro. Da svi dođemo i zajedno se zagrljaju. Jao! I dan danas kad oni imaju, eto, 17-18 godina. Ali ja mislim... I moraju, jeste da im je to jao, ali... Ali lepo. Moraju. Pa lepo, sad im je već lepo. Ne, ja nekad, moje dete ima 16,5 godina, da bih je zagrlila, to je ozbiljno rvanje, kako da... Osim kad se njoj grli, ona je kao mačka, znaš, ona se grli kad ona hoće, a kad neće, onda jao, jeli... Onda iskoristi to kad hoće. Kad hoće. Grli na maks. Kad hoće, onda je udavim, ovaj, najčešće, a kad neće, onda je davim još više. Jer nekako mora uvek da hoće majku da grli. Zaista, koliko je to... Ljudi, mislim, ja se sećam kad sam stavila bebu prvi put, pa raspovi, povi, da li će Znaš, kažu da prvo dete, dok ga gajiš, drhtiš nad njim, da li diše, da li spava, jaoj, nakašljala se, jao, da li joj ređa stolica ili da li miriše ovako ili onako, razumeš? Međutim, znaš, kako je to ne, sa drugim trećim? Ne, da ti kažem, ja mislim da sa prvim imala sam 24 godine, što sam znala, da li treba da smrdi ovako ili onako, baš mi bilo sve jedno. Ja sam ali boja je bila bitna, znaš. Pa dobiješ skalu od tamno zelene ka žute. Ako je zeleno, nemaš dovoljno mleka, nije kvalitetno, ideš na žuto. Toga se sjeća. Malo je bilo pre 18 godina, bilo malo drugačije. Ja sad više sa 42 godine bdim nad Nevom i stalo mi, jer više znaš, više si pročitao. A i više se plašiš. Ha, čuo si svašta, sazrao si za ove godine, ono, nagledao si se svega i svačega i onda sad imaš, nažalost, one, kako kažu, ne do Bog šta ti majka misli. Tako je vas da bilo, tako i sad. Ali, ovaj, što se tiče generalno i porodice i dece i te ljubavi i pažnje, ja mislim
da se najlakše čuva petoro dece, najteže se čuva jedno. Slažem se. Slažem se, slažete vas dve. Pa iz razloga... Mislim, ja se slažem, ali ajde. Pa evo, ja sad došla kod tebe, najstarija ćerka čuva najmlađu. Nikad im nije dosadno, uvek imaju sa kim da se igraju i uvek je tu neko sa strane, uvek je, nikad puno, samo, da, nikad uvek nije puno. Samo njih petoro, da li je tu Teodora, da li je Neva, ne da li... Ne bude dosadno. Nikad im nije dosadno, uvek su zajedno, uvek nešto pričaju. I uvek neko napravi neko, ovaj, neki nestašluk pa moraju da krpe, ovi drugi za njega, ali to? Kod nas u kući zna kod, kod radi, ne znam kod vas. Ali ovaj, najlakše, mislim, sami se čuvaju. I sami, recimo... Kako je bilo drugačije sa prvim detetom? Pa... Aj, baš mi napravi, evo vas dve, napravite mi poređenje između prvog i petog. Pa evo, najstarija ćerka ima u mom računaru foldere sa slikama po mesecima. Ima 2 miliona fotografija, imala je ortopedske kadice, sve moguće kreme, kremice, rituale i sve što je ovaj, bilo propisano u udžbenicima. Sljedeća čerka koja je došla, ona je već, ono, kupala sam je preko ruke. ja sam moju na česmi, samo idemo. Pa to, Miloš mislim da, ne znam, da li ima svoj folder u kompjuteru uopšte sa fotografijama. Kako idemo? Sve! a sad, dobro, o Lole tu da ne pričamo. Njega ne možeš da uhvatiš da slikaš uopšte, a kruna imam ono što sam okačila na mreže ili što mi je u memoriji telefona otprilike. I to je to. I to je to. Isto i kod mene, da. I ista je priča. I gde je kruna, da li je na terasi, otišla s druge strane, niko je ne pazi, mislim, nema više onog da je pod staklenim zvonom, da je kao, jao, molim te, podigni ovaj, puzi po terasi ili nešto, mislim, dođe. Vidi, uzela je slinu spod, neka je to imunitet. Da. Ja često to kažem, moje četvrto dete možda jelo i granule pseće, možda, znači, ali zaista ima najbolji imunitet. Mislim da nikada nije popila antibiotik, znači, potpuno jedno zdravo dete koje se tako najmanje se brinulo, jel, na taj način o njoj. Ali to ima veze s tim, ja sam opuštenija bila, znači tad sam imala 34 kad sam nju rodila, a kad sam Ninu rodila sam imala 26. I za Ninu mi je trebalo ono dve babe, jedan tata, znači i svi su tu jedan nešto. Tata. Jedan tata, dobro. Možda jedan tata? Jako dobro. I sa njom je to bilo to, kao ajmo, merimo je svako večer, da li je napredovala, šta se dešava, je li, ja sam imala neki problem s mlekom, pa da li je dovoljno dohranjena, da li nije. Jo, ja sam to sa Nevom radila. Da, baš je bilo strašno. A stvarno je bilo strašno. Nje su sva deca bila rke, koke, ono kao nomadi, a onda kad je došla princeza. Princeza na Anđelkovića. Jeste, da. Mislim da sam drugo dete rodila da bih ispravila sve to, tu dramu koju sam ja doživjela kad sam rodila prvo dete. Znači, vrlo brzo, za 20 mjeseci je došao Luka i s njim je bilo sve drugačije. Dobro, znači, u kom sam... smislu, na primjer, nisi to dal govance žuto ma, i zeleno? Ma da, i to koliko ima mleka ima, posle toga dobije dohranu, nisam puštala dete bude gladno, nisam ga merila na svakih 15 minuta, nisam ništa od toga radila, tih ludosti. Treće dete mi se već samo čuvalo u nekoj ljuljašci, njih dvoje trče okolo, ona onako posmatra. Ovo prvo dete uvek traže nešto da mu zabavlja. Da, a kažem, ovo četvrto je bukvalno, ja mislim, da je jela granu. Ima jeste, to je ta situacija. Kaži mi, Tanja, molim te, pošto ti imaš, njih dve su šarale, malo sin, malo ćerka, a ti si baš mu ga dala onako po... Muška mama, da. Nisam ni znala, već kad sam digla ruke. Luka, imaš i muža, odmah da se razumemo, muž je uvek jedno dete. On je najveća briga od sve dece, on je prva briga. Jeste, jeste. Da se ne lažemo. Međutim, četiri sina... Onaj najmlađi mi je bio jako... Jeste, uvek ti bio i omiljeni, da. Jeste, imao je ovako kovačevu crvenu kosu, potpuno lud, opaljen, onako blesav. Ali dobro, sad su već ozbiljni, sad se verovatno ni ne sećaju ko sam ja. Nije ni važno. Kad je došla princeza, znači kod tebe je išla potpuno obrnuta faza. Svi su se gajili sami, bila si mlada, ovo ono, a onda je došla... Da, onda je došla gospodarica. Pre neki dan, ljudi, da vas nasmejem, pošto kasnio mi poklon za rođendan i donela mi je drugarica onaj ogrlicu na kojoj stoji slovo N. Ja rekao, pa tačno miš samo to falo, omčok vrata s njenim imenom, da kompletiram celu priču kad je mlada u pitanju. Pa mlada devojka, šta ćeš? Da. Cijela pažnja mi je bila na njoj. Ja sam... Su ljubomorni ova četvorica? Dobro, sad su već veliki. Evo, sad ću da ti kažem jednu stvar. Ja
moram da kažem da je, ja živim jednu stvarno bajku i da moj brak je jedna najlepša ljubavna priča koja postoji. Moj muž i ja se znamo od 5. razreda osnovne škole i toliko dugo smo zajedno i evo sad slavimo koliko 18 godina braka, 20 godina smo zajedno. Ne znam nekoliko godina braka. Pa više od pola života sam sa njim. Svog života. Pa da, i moj muž kaže, sa tobom sam trećinu svog života. Da, i moram da kažem da nam je ona toliko falila, da je ona promenila, dom nam drugačije diše. Da je ona je promenila verovatno i dinamiku vaše porodice. Sve je promenila, sve. Promenila je Peđu. Zašto? Sad ću da ti kažem, promenila je Peđu. Dečake je tako naučila da budu empatični, nežniji, da budu prema ženama malo drugačiji i mislim da će jednog dana snajke da mi kažu hvala. Nek si čerala do petog. Pa nek sam, da, ali stvarno mislim ona je, prosto je neverovatno kako ne samo žena se menja, nego koliko se muškarci menjaju očevi kad su ćerke pored njih. Ja to sad prvi put vidim, ja, pošto sam imala imam bliznakinju, nego mi je tata rano umro i vjerojatno tad kad mi je trebao i kad sam mogla da osetim taj odnos, ja to nisam imala. I ja toliko uživam sad u tom njihovom pogledu, ljudi, ona njemu spava ovde na ramenu. On je prvi dan iz porodilišta, ja kupila krevetac, kompletirala ga s krevetom, napravila šov. Sve ono, rozo ljubičasto. Da, a on mi kaže, gde ćeš? Preko krevetac. Kaže, na njoj si našla da vežbaš. Stavi je ovde, jer smo mi svi spavali u jednom krevetu. I dan danas sad spavamo sa Nevom. E da, šta mislite o tom spavanju? Pošto sam skoro gledala neki klip gde kao, da naravno to je američka škola dečije psihologije i tako dalje. Nemojte slučajno s detetom da spavate u krevetu. To stvara moje dete isto sa nama spavalo u krevetu. Ja se sećam, jesu vam spavala deca? Naravno, svi. Meni je to potpuno u redu. I još kad kažu, ostavi ga da plače. Jao! Ja sam razmišljala, stavim neke one niži, pošto mi je krevet dosta visok, pa su se dešavali ti padovi u toku noći. E, pa samo to me zanima. Bum, znači, da razrešimo misteriju jednom za sve ove roditelje, savršene ove mame koje se slikaju. Ne postoje. Na Instagramu imaju frizuru, velike trepavice, velika usta i savršene su i nemaju stomak. I nikad im, ne daj Bože, da te se nije ukakilo ili ispovraćilo ili da pao. Meni je Lena posle 6. dana kad sam je donela, pala s kreveta koji je visok metar. Da. Znači, ja sam noću ustala, ona je, ono kad je muče i ja sam je stavila na svoje mesto gde ja ležim daleko od ivice kreveta i dok sam ja došla onako mrtva do prozora da uzmem one kapi, one kako se neniz, sećate se onog nečega razli, kao da, da mislim da. To budalaština, da. Dok sam se, ja sam samo čula tup. Da. Pogledam, ona je pala, otkotrljala se. Pala iz kreveta i otkotrljala se ispod svog kreveca. Razumiješ, pošto nam je krevetac bio ovako do. Ona je baš uvatila pad. Zalet. Zalet. Ja ovako se mislim, jao, samo da se ovaj ne probudi, da ne čuje. ja sam savršena mama, ne daj Bože mi dete ispadne. I onda ovako pogledam ispod, ona ništa, spavaj. Pa da. Jo, nekate. Ništa. Ja sam nju podigla, malo je protresla, videla da je sve u redu, dala je one kapi i legla prdje. Jesu vam ispadala deca, ajde priznaj. Da, kako nije. Standardno. Moj krevet je do, namjerno sam ga stavila do zida. Ja nisam, ja sam htjela bude lepo namještena soba. Ali ako se slučajno desi da zamenimo mesto, obavezno padne. Jel da? Obavezno. Pa mislim, skotrljaju se dole u noge, pa dole, sa donje strane padnu. Ma mene je učiteljica zvala, Straletova, razredna, kako se već zove, da. Kaže, jao Tanja, da dođete, njega je drugar udario, mislim, apropo tih padova, slučajno igrali su, ne znam ja, ima plavo šljivu oko oka, rekao, pa dobro, sad je ona poslu, pa dobro, je li sve u redu? Ma jeste, nego ipak šljiva, ja kažem, pa od toga se raste. Ona meni kaže, molim? Pa rekao, od toga se raste, sve u redu, tako da svi ti padovi, samo da nije ništa strašno. Da. Jesu vam išla deca u vrtić? Moji nisu. Zašto tvoji nisu? Pa moji su, kuće su, mislim, meni posao vezan za kuću, tako da nisam imala potrebu. Vodila sam ih u vrtić koliko im je bilo potrebno da se izigraju sa drugom decom, ali... Pa dobro, predškolsko si. Da, to što je obavezno. Da, to što je obavezno, da, ali... Mislim, bili su uz mene. Tvoje su deca bi išla u vrtić, Tanja?
kako da ne, ja sam preplakala, ja sam, mene slučajno ne može to da ne, ja sam preplakala svaki vrtić, plače dete, plače majka. Ja sam preplakala kad je prestala da sisa, 10 mjeseci sam uspjela da izdržim to, da dojim svoje dete i moram da vam kažem da sam ja i radila uredno, ja sam posle mjeseci i po dana njene starosti krenula već idem da pevam i sad to nikad neću zaboraviti, putujem, prvi nastup mi je bio u Mostaru i sećam se, brat me vozi, a meni grudi ovolike, ja debela, ovolika mi je glava, znači ne mogu ništa da obučem, smrdim samo i sebi, ali idem da radim, jer ne mogu više da podnesem da sam samo mama. I brat me vozi, a ja ovako, sećate se onih pumpica, ne znam ni koje su, ja držim ovako onu trubicu i ovako se izmuzavam i bacam mleko kroz prozor da bi zadržala mleko da kad ujutru, jer ja sam završila nastup, sela u auto odmah posle nastupa, iz Mostara sam recimo ujutro oko 9:30 došla kući, znači nisam spavala ceo dan, celu noć i sačekala me dete da se zakači za dojku. I strašno sam plakala kad je ona prestala da sisa. To mi je bilo emotivno razdvajanje koje mi je jako teško palo. Morala sam jer stvarno je bilo više smisla. Ona je to nešto razlačila noću samo, isto to kako ti kažem, maženje, na povezan, pa da maženje. Međutim, ja više nisam imala vremena, ne mogu više da postignem to da dolazim stalno. I odbila sam je i u jednom trenutku ja je držim ovako, ona ni ne traži. Znaš, deca nekad, ona je valjda bila kod moje mame 2 dana, tako smo se dogovorili da je pustim, ona je navikla na flašicu, ja je gledam ovako, a mene bole grudi, nisam htjela da uzmem one injekcije, nego sam se prirodno polako, ja je gledam i mislim se, daj još jednom da podojim. Toliko mi je bilo to teško. Što je vama u tom smislu njihovog odrastanja teško palo? Meni je sve, meni je i to, mene u stvari neva odbila. Ona je tebe odbila. Ona je mene odbila, da, imala je 4 mjeseca. Da, hoće ženska deca to da radi, mamama. Da, odbila me i mnogo mi je to teško palo i preemotivno, da u jednom trenutku sam besnala i ja se evo javno izvinjavam i mami i Peđi kakva sam bila u tom periodu. Niko nije mogao da dopre do mene, jer je meni, jer dečatke sam dojila do prohodavanja, što sam... A to ti kažem, drže se dečaci mami za sisu, dakle god mogu, čovječ. A posle za ženu, sa mame pre jednog dana kad pređu na svoju supu. I onda sećam se u jednom trenutku kad priđem, a ona povuče, pljune i počne da plače, ja više ne znam šta ću, i ovako gledam i otrčim do kuhinje i otvorim zamrzivač, izbacim sve iz njega i mama samo čuje kako Neva plače tamo, kako ja bacam nešto po kuhinji, dođe i kaže, ti si toliko bila u nezverene, kaže, sad će ovaj zamrzivač da se otopi i unutra ću da stavljam samo moje mleko, ona će da ga unese na htela, ne htela, na ovaj ili na onaj način. Moj zamrzivač bio pun mog mleka i do godinu i po dana sam je stavljala u hranu, ali nije htela da siki, odbila me je, ali ja sam ipak probala neki način da ju produžim. Eto je. Sve mi je teško padalo. Što se deca tiče, meni i dan danas sve te... Ja sam toliko emotivna žena da meni sve teško pada. Dobro, naročito kad... Pa da, to je... ja se trudim da kao budem čvrsta i da sve to kao izdržim muški. I ja to sve ćaljubi i lepo se provedi. Onda ona izađe na vrata, Radomir zato radi. Pa eto. Pa to. I on kaže, šta ti je polako? Ja vidiš, gotovo je. Jedan period u životu se završio i nikad više neće se vrati. On kaže, šta ti je, ženo, bit će u redu sve. Jeste. Taj prelazak na drugi nivo uvek nas pogodi. To kad mi je rekla, neću idem s vama na more. Molim? Pa kao 16 po godina, znaš, ona bi sad ide s društvom. Srećom, društvo se nije organizovalo, pa ikad ipak išla. Ali to mi je bilo strašno. Jer mislim, ja kažem, Radomiru, vidim si, ja tebe ljubav i volim, sve u redu. I najviše volim i da sam s tobom. Ali meni taj osjećaj, znaš, da se nas dve nekad i posvađamo, da nekad postoji ta vrsta. Šta je vama teško palo od tog odvajanja? Pa ja ne znam, ja ne mogu. Mislim, ja sam se stvarno svim njima posvetila. Zato ni nisu išli u vrtić, stvarno. Smo se družili maksimalno i sisali su dokle god su htjeli. Malo mi je sad teško, recimo, kad najstarija čerka kreće polako, uže od 14 godina, sad u sredu ide na neko svetsko u Italiju, ide sama. Je se bavi nekim sportom? Da, kickboksom.
Pa, mislim, prvak je u Srbiji, treća je na svetu, ali Bravo. I sad ide sama, pa mi je sad kako će, pa šta će, pa lepa je, pa mlada, kako je neko gleda, da li neko gleda, kako, šta je, to mi je ovako malo, to mi je više strah, nije mi to teško palo, ali kako rastu, mislim da i moji strahovi rastu, iskreno. Jel da? Da. Šta te najviše plaši u tome što rastu? Deca me, mislim, što se tiče dece, sve mi je u redu. Plaše me drugi ljudi, mnogo smo postali nekako bolesno društvo. Mm-hmm. Pogotovo se plašim za devojke. To mi je onako baš frustracija kad izlaze same, ko će da ih sretne, gde će da ih sretne. Zaista, dosta ružnih priča smo se naslušali iz medija, konstantno idu neke crne hronike i to mi je onako baš teško. To su mi onako neki strahovi, ali što se tiče ovako odvajanja i nekih, da kažemo, odbijanja, nije ih bilo. Sisali su dokle god su hteli, nisu išli u vrtić. Mislim, išli su u vrtić kad su želeli. Mislim, ono, kad su krenuli u školu. Ti si baš liberalna mama, sve lađare, a kada oni hoće što hoće? Pa nije lađare, mislim, stvarno, imala sam baš dosta mleka. Imaš disciplinu, jel ste? Jeste ono poklonici te, jer ja ne znam kako izdržiš sa tolikom decom ako ne postoji disciplina. To mora postoji neko vrsta vojnički disciplina. Doručkujemo svi zajedno, ručamo svi zajedno, da večeramo ne moramo. Mislim, jednostavno večeru ni imaju neku kratku užinu ili voće ili nešto, jer izbegam, držim se one stare, doručak pojedi sam, ručak podeli se prijateljom, neprijatelju daje večer. To su neke stvari koje moraju da se poštuju. Lepo vaspitanje i tradicije su stvarno na prvom mestu. A sad, da li mora da ide u vrtić sa 2 godine ili... Slažem se, to je stvar koja je da. Mogu da. Sebi da priuštim da možeš da budeš kući koliko god želiš. A što se tiče dojenja, stvarno sam imala baš dosta mleka. Mislim da sam mogla da šaljem u Narodni front. Ja sam imala mleka do 4. Lenine godine. Blago vama. Ja sam se napatila sa tim. Stvarno. Ali ozbiljno sam se napatila. Toliko da mi je pedijatrijska sestra na kraju rekao ti si luda, znači prekini sa ovim. Da. Pa sam ja to tako forsirala dokle god je moglo sa prvim detetom, tako 6 mjeseci tog maltretiranja, pa kad vidim neku ženu koja doji 5 minuta, pa je mirna naredna 3 sata, a ja sat vremena prvo to, pa onda dohranu, pa dok podrigne, dok je stavim... Već je spremna za nova tura, pa to je bilo... Jeste, nekad je to, ali jel misliš u njihovom, mislim, evo ja vam kažem, jedno dete imam u kući i to često ume da bude, naročito kad dođu drugari i to, kad ih vidim na me... Doduše, ja sam, imam tu varijantu, zna se šta se može, šta se ne može. Kad je se igra, može sve. Igrajte se, decu, uživajte, nemoj da lomite, nemoj da ste nepažljivi, ali uprljaj se, valjda normalno za dete se uprlja kad se igra negde, izađe te u park, vrati se i pocipaj koleno, bože moj, to se dešava. Ali kako, je li važna disciplina za mnogobrojne porodice, Tatjana? Pa ja ne znam šta bih vam rekla. Mislim, ja, kod mene je više ovo što si rekla malo čas leđero, da. Ali nekako, kod mene jeste. I mislim u da kom to... smislu, evo, zanima me, vidiš, imamo 2 potpuno različita da. Koncepta. Pa u smislu da mi puno nekako, mi stvarno puno vremena provodimo zajedno, ali nemamo sad to nešto striktno određeno kad je šta i ostalo. Znači, oni su negde tako navikli i meni tako isto odgovara. Tako da, to bi bilo bolje njih da pitate. Znači, to je neka disciplina iz pozadine, ja tako to mogu da nazovem. Znači, nije onako striktno vojnički određeno, nego u suštini se negde prećutno znaju pravila, vrednosti i šta... A nije to prećutno, verovatno, ste im svojim ponašanjem to pokazali. Često roditelji misle da moraju nešto da im pričaju, ne, ja mislim da oni deca vide ono i rade ono što vide od deca gledaju. Znači, šta god da ti pričaš i kakve god priče da pričaš, oni gledaju, pre svega. Tako je. Znači, i njih ne možda isfoliraš. Tako ne možda im pričaš lažnu priču. To je to. Tanja, kod tebe u kući, znači kod tebe u kući se zna, ono, postoji pa ne ta mama... background disciplina, nego... Pa, kako da kažem, ja potičem iz porodice gde su se one rese češljale, imali smo češlj poseban, i onda ne do bog da ih zgaziš, moraš da ih... tako da, da, kod mene, ja sam prvo što sam ih naučila da je jako važno kad ustanu, da moraju da namesti svoj krevet. Ja se s tim potpuno slažem. Znači, i kako si ih naučila, ja pokušavam svoje dete da naučim 6,5 godina. Prvo svojim primjerom, jer ja svoj krevet. Mnogo nas je u kući. Ja sam sela i rekla, gledajte, ja sam vama mama. I ja hoću da vam budem i drugi prijatelj, ali ja ne mogu da idem non stop za vama. Ne za sklanjanje i čišćenje, nego jednostavno ne možeš da ideš. Ne želim da vam budem ni potrčko. Hoću da znaš da možeš sam. I to kad mu ti pričaš od godinu dana,
njemu je lepo da namesti svoj krevet, lepo mu je da mu je soba lepa. Moji dečaci su najkulturniji dečaci koje ćeš proći da vidiš. Prvo što mi kažu i ljudi mi stalno šalju i pišu, kaže, sreli smo vam decu, dali u prevozu, u prodavnici, držali su mi vrata, ne znam, rekli su dobar dan, doviđenja. Ja, ljudi, to je postalo danas reko, to što gledaju od nas. Ali, hvala, molim, izvoli, izvinite, to su mi najvažnije stvari, od namestiti krevet pa tih par stvari. I od tog trenutka nemaš brigu, oni stvarno imaju tako uredne sobe i da ponekad su uredniji od mene, moram da kažem. Dobro, dečaci. Pa dobu malo, to ćemo da vidimo. A već vidimo Nevu za koju mama ide da pokupi sve. 100%. Pa to... Ja, Tanja, gledam te, vidjet ćemo se za... Beba sa pubertetlijama, ja ne znam da li ću na pelene, ali da li rešavam pubertetske probleme, ali ona je show. Pa, ali da, pa ona može i da bude show kad ima oko sebe odrasle ljude kojima je zabava. Da. Ona je sada svima zabava, jer je to velika razlika između nje i najstarijeg brata. 18 godina. To 18 godina razlika, čovječ. A koja je tvoja maksimalna razlika između 14. Deta? 14 godina? Da. 14. Pa dobro, i to je ozbiljna razlika. Pa jeste ozbiljna. Ja sam imala taj problem kad sam ostala u drugom stanju, kad je bilo kao da rodiš dete, kako te nije sramota. Kao. Ja sam dugo ćutala. Ja isto. Čekajte, zašto je u današnjem, eto ja kad sam već kod toga, zašto je sramota roditi u preko 40. godine? Pa mi smo imali situaciju... Ja imam ove godine punim 50. Mi smo imali situaciju, recimo kada, pošto je stalno sortacija tu, iskupi se ekipa i hoće da ide u Kalemegdan, u Zološki vrt. Iz Srbije ih vodi, sve ih pokupi tako ko piliće i onda kad dođe u školu kao, a ti, tvoj pokretni vrtić, kao stalno ideš sa decom, kao stalno vučeš i ne možda okolina. Deca su u principu jako zla, mislim, ne naša deca, nego u principu deca kao skupina. Roditelji. Umeju da, deca mogu da budu ogledalo. Ali, a najčešće jeste. Srbija recimo imala tih, pošto mi se najstarija ćerka zove Srbija, ona je imala tih komentara u školi, kao, ej, ti ideš kao, ideš u Zološki vrt, kao ti ideš sa prokretnim vrtićem. Njoj je to malo teško padalo, ali izborila se. Zove se Srbija? Da. Da, bože. Da. A najmlađa se zove Kruna, je li tako? Kruna, da. I Kruna mi se jako lepo zove. To Kruna mi je nekako starinsko, a nije starinsko. Ona je stvarno potpuno drugi, mislim, totalno dete. Ona je prohodala se godinu dana i nestaje. Konstantno nestaje. Gotovi ste ga, nema to. Skidaš pile za čas. Pokrenula sam, konačno. Mislim, sad tek kad je prohodala. Dobro, super izgledaš, pa to što kažu glavi. Ali nikako. Ali ona, ova Anđelkovićka, ova, znači, peto dete rodila i gleda, znači, ulazi u ove stvari, Bože me ti sačuvaj, ja stvarno se pitam. I ona isto, vidi, četvoro dece, nema grama sala. A ne, to tako... Mene je bilo blam kad sam ušla i kad sam videla sa kim ću da gostim, rekao, Nije, to sam uspela, rekao, ja dok sprejim, dok svima stavim, meni ništa ne ostane da jedem. E, ima i toga. A onda ne kuvaš dovoljne količine, da ne umeš da proceniš. Pričale smo o tome i količine i kuvanje i koliko ja ide za kajgan. Od mene uvek pretekne, znaš, pa što kaže moja baka pokojna koja je živjela u Zenici, kažemo, Vakanko, što si tolika? Kaže, sine, od jazuka sam velika. Jazuk je ono šteta da se baci. Ali se tako kaže. I onda kaže, sve što ostane za djecom, ja pokupim i pojedem jazuk da se baci. Sad mene zanima jedna vrlo interesantna stvar. Kako rešavate prevoz sa tolikom decom? Znači, mi kad krenemo na putovanje, konkretno naročito na skijanje, pa imamo karavana, superba, znaš, tu stane, mogu da naređemo ovako metar drva bez problema. Sad, mene iskreno zanima kako se pakujete sa tolikom decom? Ja imam, suprug ima veliki auto, ja imam veliki auto. S dva auta idete? I uvek idemo. A morate s dva. Uvek s dva, jer ja uvek vodim majku. Pa kako se spakovati, prvo spakuješ majku. Dobro, kad pakuješ stvari, jel pakuješ minimum ili nakrcaš pun gepek stvari? Ne, ja sam njih i to naučila. Da se sami spakuje? Sve se sami pakuje. Dobro, moja se ćerka isto sama spakuje. Sve sami rade, evo, sva deca sve sami rade, sve sam ih to naučila. Dobro, ali bili su i mali, nisu mogli... Isto, veruj mi, ja njih kako nauče da piške kake i briše dupe svoje,
sve ih učim da rade. Znači moraš samo, oni znaju sami da spreme, sami znaju da sklone sve. Znaju da skuvaju sami sebi. Znaju. Bravo, bre. Kažem ti, bravo. Spremne sam ih napravila. Snajke će ti biti vrlo zahvalna. Da, ali ja stvarno... Ali ćeš ti biti vjerojatno mama koja će biti... ova snajka ne može. Ne, neću. Ja imam stvarno divnu svekrvu i imam od koga da naučim. Bravo, to je lepo. I ovaj, jako je važno stvarno da, to sam bar ja uspela, 7 dana, 7 kombinacija, da se lepo rolaju stvari, da se spakuju, mini pegla... I svi se spakujem. Svako dobije svoj kofer i to mu je maksimum. I to je to, ne može više. Nema više. Dobro. Može da propere. A to je zato što ne mora da ponese peglu za kosu, ne mora da ponese šminku, ne mora ponese kremicu za koleno, kremicu za petu. Polako. Čekam te kad Neva poraste, polako. Slažem se, zato ja uvijek idem napad. Biće 3 kofera samo za Nevo, a mi se pakujemo u backpackove, znaš, to je to. U kesu, kao da se zauzima puno mesta. Kako kod vas pakovanje? Pa dok su bili mali, mislim, to je bilo ono vakum kese kad se ide na zimovanje, skafander i usisaš pa da to bude sve, pa u tul gore. Dobro. I svi smo išli istim autom, a dakle, to je onaj sa 7 sedišta. Imaš neki minivan, 100%. Pa da. Morate ima onaj, 7 kolika... sedišta, mi dignemo ono 600, ovo 7 ostane za još po neki kofer. Aha. I tako smo putovali, bilo nam je super. E, dobro, kad smo već kod skijanja, posliješ ti bi se, molim te, zapamti ovo što sam nju pitala, mene i kod tebe to znam. Kad smo već kod skijanja, ja sećam se, ja bili smo mi na skijanju, ja učim da skija, moje dete uči da skija, a naš drugar kome dete neće da uči da skija i on ne voli da skija, kaže ovako. Sedim ja sa njom u kafiću, vodim je da se sanka, a ona u onom skafanderu. Taman smo se popeli peški uz brdašce, tata meni se piški. Spuštaj se do toaleta WC-a, skidaj skafander. Znači, dobro, vede mi WC, ona piški. Obuci skafander, obuci kapu, obuci rukavice, navuci je na gorane i donjeve. Ajmo ponovo, ona se ponovi, tata meni se kaki. Seri u skafander, nema šanse da se spuštam ponovo. To je sledeće godine svi skijaju. Kako izgleda to? Prilično je pakleno to iskustvo. Skijanje, znači, samo obuvanje i oblačenje. Ja znam da sam ja imala pakao jedno dete da obučem. To kažu Crnogorci, budeš u golu vodu. Navučeš one pancerice i to sve. Ali skijaju svi? Da, skijaju, ali tako sad je to već, mislim, sad su samostalni. Znači, a vi ste ozbiljna armija. Brzo. Znači, to nekako za čas ono prebrodiš i onda kad postanu potpuno samostalni, onda je fenomenalno. Znači, jel da? Da? Sve je lakše ide. Yes. Kod tebe, a... Pa, znaš kako, mi smo sa trećim sinom, to je sa trećim detetom, smo se preselili iz grada, smo se preselili pod Noavale i tu imamo ogromno dvorište. I te zimske varijante su njima, čim prvi sneg, skafandri, idemo dalje. A što se tiče putovanja sa njima, isto, Chrysler... Imate i 2 sina, je li tako, da, iz prvog broja? Da, ali oni su veliki, oni već voze svoje automobile, mislim. Dobro. To je već druga priča. Ali putovanje automobil sa 7 sedišta i nikako drugačije. Sad razmišljamo o nekom minivanu, ali smo shvatili da... Nama već uskoro minibus treba. Pa, ali smo shvatili da će najstarija ćerka uskoro da polaže, tako da 2 automobila će biti sasvim... Slušaj, za 2 godine biće... Ja ću idem sa svojim društvom, mora ti moliš Boga da se društvo ne organizuje. Bog je milostiv kad nas stvarno molite, kao što vidite. Apelujemo na društvo. Tako je, znači Bogu se obratite za sve što vam treba, on će sve želje da vam ispuni, ako su iskrene i ako su ispravne. Moja je bila, kao što vidite, ispravna i ćerka išla sa nama na more. ali već vidim da je sledeća godina da smo dvoje. Ali to je normalno, to je potpuno u redu. Mislim. Jeste, u redu je. Ono što sam shvatila, ne znam, vi imate evo baš mnogo dece, meni i mislim da ste u pravu da je možda najteže to prihvatiti kad imaš jedno dete. Ali zapravo, evo, to me zanima kao vaš stav, kao možda imate potpuno drugačiji stav od mene. Nekako shvatila sam da one sekunde kad doneseš dete na svet, nisi rodila sebi dete. Ti si ovom društvu, ovom svetu, ovom univerzumu rodila jedno živo biće. I sve što moraš da uradiš jeste da ga naučiš da bude samostalno, da što lakše, što lepše ode od tebe i da bude sposobno za život. I taj trenutak kada ode od tebe, treba da slaviš kao svoju uspešnost kao roditelja, a s druge strane te sekunde ti se slama srce. Ja mislim, evo, još uvek nemam taj slučaj, ali kapiram da ću se tek tada raspasti. Ali kako vi na to gledate? Da li ste svesni toga? Evo, koliko ima tvoje najstarije dete? 19 godina, da. I desilo mi se skoro u domu zdravlja, išla sam po neke upute i onda mi kaže doktorka, znate, ona mora da prebaci karton za odrasle. Ja kažem, aha, dobro, to ću ja sada kao po navici. Ne možete vi, gospođe. Ne možete vi, kako mi je rekla to, ne možete vi.
Znaš, ona svest kao, bože, kako ja ne mogu, pa mislim, kako sad to? Ko će? Ko će ako neću ja? Da, to su te neke situacije koje otplačeš, mislim, normalno je, ono, teško ti je, a s druge strane, stvarno, kad je vidim ono šta sad radi i kako se razvija i koliko sam sigurna kad je pustim napolje da je to, znači, onda mogu samo budem ponosna. Bravo. Danice, imaš sinove, dobro, najstariji ima 18 godina, ali tako? Da, sad će 18. Gledaj, moram, htjela sam samo da vam ispričam jednu priču kad je on otišao prošle godine sam sa društvom na more. On je znači sa 17 otišao da. Prvi put. I ja sam bukirala taj hotel jer njega i drugara i naš čamac da letujemo je gledao baš na taj hotel i suprug mi je doneo dvogled. Kaže, da te kompletiram. Odvojila se mama. A pritom sam ja celu porodicu digla na noge. Mi treba jer bi u Crnoj Gori, naravno. Mi treba da idemo u Budvu. Budva je top. Budva je sjajna. Jer tamo... Niko nije znao. Nismo čak ni njemu rekli. A ispred našeg broda je bio prilaz gde se išlo na ploče, jer to im je hit. No, da, dobro. Prvi dan je bilo, dobar dan, ovde mama, znate šta, ja samo, dobar dan, oni su soba ta i ta, možete, molim vas da vidite, ne javlja mi se na telefon, mnogo sam zabrinuta, pa ali hoćete da odemo, mislim, vidim da su u sobi, ali kao, hoćete, molim vas, idite, kucnite na vrat, vidite da su živi. Kaže ženama, živi, što ne bi bili živi. Šta vam je divna deca, rekao, dobro, drugi dan, treći dan, četvrti on provali je, kad se vraćao s ploča, on direkt na nas, pobeže on od nas, pobeže se, jao, šesti dan, ajde, sve je to prošlo, šesti, sedmi dan, zove me recepciju, dobar dan, gospođa Anđelković, kada se znači, sve zna. Znači, pakao je bio taj prvi put i tad sam onda shvatila da, kad su mi hvalili, da su bili divni, da nije nikakvih problema bilo, sam stvarno vaspitala dobru decu i baš to Tanja kaže da, možda imaš poverenje, na poverenje i moramo ih pustiti jer da li su oni dobri, to vidimo i da li su lepa deca, kad kažem lepa, duhom lepa deca. Tako je. To vidimo od 15. godine, šta smo napravili u tih prvih. Jeste, to je istina. Od 15. godine tačno vidiš čim počne. Tačno vidiš da li je lepo dete. Moje deca su stvarno lepa deca i dobro vaspitana i stvarno mogu da ih pustim da idu na kraj sveta. Ana, kaži mi ti, Ana, kada pričamo o tom nekom, o tim strahovima, nekako čini mi se da su nama svima strahovi negde isti. Međutim, ja sam isto naučila jednu stvar, ne privlači, ne razmišljaj o strahovima, da ne privučeš te okolnosti. I recimo, kaže meni moja ćerka, ti si toliko cool, sve moje drugarice kažu da si toliko cool, zato što sve mame su u fazonu, čekaj da vidim da li možeš da izađeš. Kim da vidi. Da, pa ne kao da razmisli da li može kao da je pusti. A ja sam u fazonu, ćerko, hoćeš ti izaći iz kuće? Kaže, ti mene teraš da izađem iz kuće, a ove mame druge, kažem, pa dobro, to je zato što si ti jedan mrmoti non stop si u svojoj sobi sa navučenim zavesama. Je li imaju sva deca u tim godinama navučene zavese i vole da spavaju po ceo dan, ti tinejdžeri? Da, ali to je prolazna faza. Jo, hvala Bogu. To prolazi. Ne mogu više podnesem, stvarno. Ono, izađe iz sobe bela kao ovaj pod, razumeš, ja se mislim, jao, šta li joj je? Gledaj, nikad ti neće skroz odgovarati. Onda će doći ta faza kad će hteti non stop napolje, pa ćeš reći, pa čekaj bre, gde ćeš sad, opet si bila si juče i tako. Znaš, to je nešto što se smenjuje. Stvarno? Da, i što nas dosta vežba da prihvatimo sve moguće situacije i da znamo se postavim. Evo da završimo ovu temu prvog. Želim da vam se zahvalim što ste bile danas i što ste toliko otvoreno pričale o svojim porodicama. To nekad nije lako, naročito nije lako. Ali imate sreću, deca nam ne gledaju televiziju, tako da to super. Gledaju samo ovi odrasli koje ovo zanima. Doduše, moja ćerka često to vidi na socijalnim mrežama, pa onda dođe. I čim dođe sa ovom facom, ja se mislim, ja rekla sam nešto 100% u misiji, pokazali su joj. I da, to bude uglavnom tako, ali šta ću. Jel ti drago na kraju što si donela tu odluku da rodiš? Apsolutno. Nisam poželila ni jednog trenutka. Ne? Ne. Šta ti je zapravo najteže palo? Da budemo iskreni, bez nekog lažnog sjaja.
jako je teško gajiti petoro, deset, četiri, pet, da se ne lažemo. Žrtvuješ svoje slobodno vreme, gomilu živaca, neki fin ustaljeni tempo, da uvek imaš vremena za kafu, za izlazak, za šetnju, za ovo, nemaš ga. Mislim, ja ne znam kako je kod vas, ali u šest ustajanje, doručak, isprati jedne, doprati druge, ručak, ovi na trening, ovi tamo. Razvezi, dovezi. Razvezi, dovezi. Ja, moj tempo u toku dana je toliko nabijen da mene sad pozove neko da pijemo kafu, ja stvarno nemam vremena. Nemam vremena da izlazim, da vodim neke glupove priče po ceo dan, ali nijednog jedinog trenutka nisam zaželjela. Oni su dobri ljudi. Mislim, to je moj najveći cilj, je da od njih napravim dobre ljude, da onog trenutka kad kažeš, da kad budu otišli od kuće, da znam da je taj moj rezultat, to je taj rezultat, ta ćeš da ga vidiš, da su oni dobri ljudi. Što moj Vladica ume da kaže, dela roditelja su knjige iz kojih deca uče. Sutra kad budu otišli, to što su naučili kod nas u našoj kući, to će da rade. To će da rade. Devojke, niste zaželile, nemate nameru više. Ne, ja stignem i kafu da popijem. Stignem i ja, nekad. Da, ti, dobro, ja volim, ja volim. Da, ali tvoje deca su sad već velika, da, mislim. Da. Čekaj da njena deca izađu iz pelena, razumiješ? Nisam zaželila, naprotiv, ali mi je bilo mnogo teško, jer smo Peđija uporedo i stvarali i firmu i razvijali se i gomilu puta sam plakala. Jeste imale guvernante osim mama i tata? Ne. Ja ne. Ja nisam imala čak ni bake. Moja majka rano preminula, a Vladicina mama je daleko živa. Eto vam, gospođe, koje želite da imate samo jedno dete, jer je teško. Ove žene su rodile četvoro i petoro dece i nisu imale guvernante i dadilje i sve su uspjeli. I da ovako izgledaju da imaju uspešne poslove i da imaju divnu decu, verujte mi. Mi smo imali želju da vas u vašu decu dovedemo ovde ovaj u studio, da izađu, da vas iznenade, da se vidi kako izgleda to sve na jednom mestu. Međutim, shvatilo sam da ove od 18 godina će biti uzmano, nema šanse. Od 14 godina isto nema šanse, da, tako da smo to, ali nam je to bila ideja da znate, međutim... To bi baš bilo lepo da smo uspjeli, međutim, da tinejdžeri su u fazonu, kakvi nema šanse. Da, to šans. Je cringe, da. Da, ili vam bilo lepo? Prelepo, prelepo. Hvala vam puno što ste otvorile novu sezonu zajedno sa mnom. Htjela bih da vam se zahvalim, da vam poželim sreću, da vam sva deca budu srećna, zdrava, da vam dolaze u kuću što češće i kad odu od vas, jer mislim da jedan roditelj zapravo sve što može, čemu može kasnije da se raduje nekim godinama, jeste da mu je puna kuća dece za slavu, za Božić, za Uskrs. Yes, okay. Sećam se ja svoje bake koja je imala nas puno unučića i to tada je bila najsrećnija. Hvala vam puno, devojke, što ste bili danas moji gosti. Hvala tebi. Hvala tebi. Dobrodošli, evo vraćamo se nazad u emisiju Ako progovori. Moje ime je Goca Tržan. Ispratili smo tri sjajne dame koje su svašta lepo imale da kažu o iskustvu kao mame mnogobrojnih porodica. Ono što želim da pričamo u drugom delu emisije jeste uvek zdravlje. Vi znate da ja volim da pričam o zdravlju i o mentalnom i o fizičkom i danas ćemo nekako da pokušamo sve da objedinimo. Da li vi, moja publiko draga, verujete da je čovek ne samo fizičko, da čovek nije samo što kažu flesh and bones, odnosno gola kost, koža, meso, krv i tako dalje, da je čovek mnogo više od toga, da je i duhovno biće, ali da ustoji energetsko biće. Jel verujete u to? Verujete. Jeste bili nekad nekoga da ste se lečili nekom bioenergijom, da vas je nešto opravio neko, a da nije morao da vam da lekiće i da vas iseče i da vam otvori organizam da zameni delove? Jeste bili nekad kod nekog takvog lekara? Moramo ovu publiku da edukujemo, sad gotovo je. Moramo da im objasnimo da to od sisanja tabletica nema baš mnogo selameta. E, danas ćemo da pričamo upravo o tome koliko je važno da vaša unutrašnja energija, da su vaše misli, da su vaše pozitivne vibracije vrlo, vrlo važne za vaše i fizičko telo. Inače, jel verujete da čovjek je energetsko biće? Dobro. Jel verujete da čovjek ima svoju auru i da se ta aura vidi? Ti ne veruješ 100%. Klimaš li? Veruješ? Dobro. Danas ćemo upravo o tome da pričamo. Kaže, današnja tema je dobre vibracije jednako dobro zdravlje. Kad kažem dobre vibracije, ne mislim ove new age, ove life coachevi koji su smislili neke svoje terminologije. Mislim o tome, kad kažem dobra vibracija, na dobre misli i na ono što materializujete kroz svoje misli i kroz svoje reči. Kažu da ono što pomislite
može da bude vrlo otrovno za vaš organizam, ali ako to izgovorite, tada materializujete svoju lošu misao, lošu energiju i ona često se materializuje kao vaša bolest, kao prehlada, ne daj Bože, kao neka terminalna ili opasna bolest. Zato danas pričamo sa dvoje ljudi koji su vrlo stručni za ovo o čemu ćemo danas da pričamo. Moj prvi gost je dr. Boško Hristić, holističkom medicinom se bavi. Izvolite, Boško. Dobrodošli, hvala vam puno što ste došli, izvolite, sedite. I moja gošća, naravno, Gordana Sekulić, ona se bavi snimanjem i analizom aure. Izvolite, Goco. Da zovu Goco ili Goga? Goca. Goca vas ne zove. Goga. Jer kad ukucaju Goga Sekulić, onda izađe pevačica Goga Sekulić i mene niko ne može da nađe. Tako je. I onda sam ja Gordana. A znate da mene zapravo kompletna porodica samo Goga zove. Mene niko u moje porodici ne zove Goca, samo Goga. Poneko Goga, ali uglavnom ima jedna priča. Izvolite, Goco. Hvala vam puno što ste došli. Doktore, da li ovo što sam ja danas... Vi ste inače, mislim, počeli kao... Klasičan lekar. Klasičan lekar. Da, imamo obrazovanje. Zašto ste se uopšte opredelili za holističku medicinu? I objasnite ljudima šta je holistička medicina, ako može najkraće. Znači, nekih 5 godina sam radio u opštoj praksi i nisam bio zadovoljen nekako prepisivanjem lekova, slanjem kod raznih specijalista, ako ja ne znam, idi tamo. I slučajno sam video neku operaciju sa akupunkturom, sa iglicama na otvorenom mozgu. To Kinezi rade, mislim. Kinezi rade i žena je bila svesna, govorila je, ja sam bio šokiran. Kažem, da li je moguće da nju ništa ne boli, anestezija je bila samo sa iglicama. Pa sam posle video isto carski rez sa iglicama, žena pije vodu u toku operacije. Nevjerovatno, ko naučna fantastika. Jeste. Tako da sam se ja zainteresovao za te istočne medicine. Kasnije sam učio ajurvedu, puls diagnostiku, pa onda energetsku medicinu, znači koja govori baš o tim suptilnim telima, to što ste vi pomenuli. I znači čovjek nije samo 7 čakri, nego ima još 6 energetskih ovojnica, 6 energetskih tela, nekih vibracija. To ćemo sve pričati danas. Kažite mi, molim vas, evo kad sam već kod toga, zašto je ta holistička, odnosno taj pristup medicini, pod znacima navoda alternativnoj medicini, toliko bliska istoku, a toliko smo se mi odvojili od toga? Kako se to desilo uopšte? Jer mislim da smo nekada svi kao ljudi na planeti se koristili upravo tim nekim pod znacima navoda alternativnim medicinom. Postoji naša narodna medicina, postoje lečenje travama. Naši stari su znali da izleče bolesti bez rengena, bez nuklearne rezonance, skenera. Znate, tad nije to ni postojalo. Zato što ta istočni narodi imaju tradiciju, duhovnu tradiciju, mnogo dužu. Mi smo pripadamo materialističkom svetu. Mi smo više ušli u materiju. Mi tražimo uzroke bolesti u fizičkom telu, što je nemoguće. Znači, čovjek je... Stvarno nemoguće. Nemoguće. Čovjek je multidimenzijalno biće. Znači, što to tačno znači? To znači da nismo samo, ono što ste rekli, samo fizičko telo i psiha. Ima, recimo, tri stepena razvoja medicine. Prva je medicina bila fizička totalno. To su bili Njutnovi zakoni, ono klasična mehanika. Posle je došla psihosomatika, kao psiha i telo. Recimo, ja kad sam studirao pre davnih, možda 40-ta godina, nije stres bio nigde pomenut, na 20. mjestu. A sad je stres na drugom, trećem mjestu, na prvom. Tako da, i onda je došla ta medicina koja nije samo psihosomatska, nego uzima i energetska tela u obzir. Znači, životnu energiju. To je holistička medicina. Znači, tu bi pripadala i ajurveda i qigong, yoga, razne stvari koje sada postoje, koje su zakonom priznate kod nas. Postoje reiki, postoje lečenje. Kvantna medicina. Kvantna medicina, isto super za dijagnostiku. Tako da sve to bi bila holistička medicina. Znači, ta neki sveobuhvatni pristup koji leči celinu čoveka. Ne leči samo posljedice koje su simptomatske na telu, tako je. Nego leči uzroke zašto je došlo do poremećaja. E dobro, meni je jedna vaša koleginica svetska, ja sad stvarno slabo pamtim ta imena, oprostite, molim vas, ali pratim mnogo tih profila gde se priča o duhovnom zdravlju koje je potka za fizičko zdravlje, odnosno temelj za fizičko zdravlje. E sada, ona kaže ovako, ako
vaša negativna misao i vaša negativna energija može toliko da bude uticajna da vas razboli i da se vi fizički razbolite, onda sigurno pozitivna i dobra misao i dobra energija može da vas izleči. Tačno. Prema tome, vodite računa o tome kako mislite i šta izgovarate. A evo, ja ću ukratko da objasnim. Malo je to nejasno, znate, u toj pozitivnoj psihologiji, recimo, stalno govori misli pozitivno, misli pozitivno. Dobro, nije to samo dovoljno. Nije dovoljno. Nije dovoljno. Nego bitno je da mislimo manje. Ne samo pozitivno, nego malo budemo... Misliti manje, jako da, dobro. Manje. Znači, treba misliti... Jel to mislite brinuti manje ili brinuti? Vi trebate samo da mislite o onome šta je trenutno tu. Znači, Buda, jedan veliki mudrac iz tamo davnih nekih vekova, je govorio, gledaj samo 4 koraka unapred. Zaista, 4 koraka. Ako gledaš 5, pašćeš. Već si otišao da... To je istina, da. Istina je. Znači, mi ili smo u prošlosti zaglavljeni, ili razmišljamo o budućnosti. Tako i brinemo. A ne uživamo u ovom momentu sada. Uopšte nismo koji se nikad više neće ponoviti. E, to sada, to je nešto fantastično. Sada je energija. Sada je biti prisutan u energiji. Razumete, to je najteže. To uopšte nije lako. Znači, postoji, kao kantari na Terazijama, postoje razmišljanje i životna energija. I sad to svaki dan radi ovako. Okay. I sad šta se dešava? Pošto smo mi bića koja puno mislimo, puno brinemo, puno obsesirani smo raznim stvarima, problemima, to razmišljanje ode gore. I šta se desi? Energija se blokira. I sad kad smo mladi, kad imamo 20 godina kao većina ovde, vrati se, možemo 3 noći da ne spavamo, možemo da radimo šta hoćemo, ali to se lako vraća. Kad imamo 50 godina, 60, 70, mi smo hronično zablokirani. To je onaj disbalans sistema, to je hroničan stres. Znači, šta se dešava? Teško je... Znači, nisam ja u stresu što je mene isekala neka budala dok sam vozila. To nije stres, nego je stres upravo to što non stop brinem i razmišljamo na nekim stvarima koje se nisu desile i možda se uopšte neće desiti. Jeste. Vidite, kaže jedna mudra misao, kaže, najveći teret ljudskog života su naše misli. Zavisno. Savršeno. Znači, sve što mi vidimo teško u spoljašnjem životu nije ništa prema tome koliko mi interpretaciju toga imamo u našoj glavi. Znači, mi predimenzioniramo stvari, mi pravimo stvari mnogo težim nego što jesu. Život je lagan, život je lep. Tako je, ja vam hvala što ste vi to rekli. Ali, znate čemu je problem? Što kada se zarobimo tim opsesivnim razmišljanjima, strahovima, brigama, većina ljudi je anksiozna, većina ljudi, da ne kažem 90%, ali 80, 85 sigurno, je zarobljena u tom točku razmišljanja. Znači, na istoku zovu, kad čovjek uđe u taj točak, kao onaj miš koji trči u kavezu. Hrčak jadan, da. E, jadan hrčak i on stalno trči u nadi da će izaći i nikad ne izaći. To je Denzel Washington jako lepo rekao, kaže, nemojte da pomešate progres i, kako je rekao, progres i trud. Vi možete da se trudite koliko god hoćete, a da nigde ne stignete, jer kaže, vi možete trčati u mestu i da niste ne makli progres absolutno. Je nešto potpuno drugo. Da biste išli napred, morate napraviti korak pa sledeći koji može biti sve teži i teži. Ta tehnologija u kojoj mi danas živimo nam je donela mnogo, ali nam je uzela mnogo. E, dobro. Ja sad, kad već pričamo o energiji i o tome koliko je to važno za jedno ljudsko biće, dosta sam ja slušala kao neka klinka o aurama i to kada je prvi put počelo da se priča, ja sam se jako zainteresovala, moram da vam priznam, jer ja sam malo to, kako kažu, agnostik, jel tako, volim ezoteriju, volim stvari koje, volim prosto, i volim da mislim o sebi da nisam samo ovo da ima nešto više od toga, pa ćemo videti jednog dana, svi ćemo videti jednog dana, tako je. I počela sam da se interesujem za aure. I priča o čakrama je već manje više poznata, često se pričala o našim čakrama, to su ta energetska polja, je li tako, energetski čvorovi koji se nalaze u našem telu i smešteni su duž kičmenog stuba pa sve do temena. Međutim, šta je goco aura? Sve ovo što je rekao doktor je zaista sažeto i vrlo vredno.
Međutim, ono što je zapravo najveći problem svih nas je što mi o tome uopšte ne razmišljamo. Mi znamo, malo pre pričamo o mislima i znate svi, naravno, onu oca tada je kakve su ti misli, takav ti je život, pa to, mislim, znaju vrapci na grani. Mm-hmm. Ali niko ne razmišlja zapravo da je to jedini zakon univerzuma i nema drugog. Mm-hmm. E sad, ono što mi radimo i što činimo i zašto to činimo i zašto je toliko depresije, anksioznosti i svega, pa nije to tako od skora, jeli? Mi smo, kao što reče i doktor, oduvek misli onome šta je bilo i šta će biti. Prosto smo vaspitavani tako. Prvo su nas učili da brinemo o tome šta je bilo, jao šta ćeš sutra i retko kad smo u tom sadašnjem momentu. Ne možemo mi na dnevnom nivou prosto biti uvek u sada, prosto je to nemoguće. Ali je vrlo bitno da to sada nekako uobličimo u taj dan u kome smo. Mm-hmm. Od ujutru kad ustanete do uveče, dok neka je to bude taj čas u školi koja se zove život. Mm-hmm. Šta mi radimo u tom danu? Uglavnom nismo ni tu prisutni. Zašto nismo prisutni? Zato što nam je oduzeta pažnja. Pazite, pažnja je jedan ogroman, ogroman resurs oko koga se otima od uvek svi i svako. Tako, prvo u porodici. Energija, tako, pa naravno, energija. Tamo gde je pažnja, tu je energija. Znači. Gde nam je pažnja? Pa, ali sad, na zašto, telefonu, nažalost, zašto je to tako? Pa evo, prosto iz razloga što se ne sjećamo sebe. Ne sjećamo se sebe na dnevnom nivou. Mi se sebe ne sjećamo u životu. Ne u smislu da sam gladna, žedna, koje su mi obaveze, gde ću, na koju... Ne, šta želim zapravo? Kako jeste, sam, je, ja sad? Se, kako sam ja sad? Izvinjavam se, da? Luisa Hay je rekla jednu divnu misao. Kaže, najduža relacija koju imamo je sa sami sobom. Pa jest, pa da. E, to je to što vi pričate. Da, ali... Znači, to, ta relacija se izgubi. Mi mnogo više brinemo o drugima, šta tako misle, kako nas vide, nego i kad izgubimo sebe, počinje kraj. Da, ali to je i onda to je unutrašnji rad i rad na tome da tvoje misli imaju pozitivan tok, rad na tome da ljudi, da čistiš okolinu svoju, jer mislim da nam jedan ogroman broj negativnih ljudi takođe zagađuje okolinu. Mislim da, ja se sećam svog odlaska na Reiki, recimo, svoje prve inicijacije, pa posle toga i na rekonekciju i tako dalje, i zaista nekako su posle toga od mene sami od sebe počeli da otpadaju ljudi koji mi nisu potrebni i koji mi oduzimaju energiju. I nekako su počela da mi se otvaraju vrata koja nisam ni znala da postoje. Ne što su bila zatvorena, nego ih nisam videla kao vrata. Tako je. A ostajala su zatvorena vrata, ona na koje nije trebalo ni da pokucam. Nekako mi se to, i tako mi se i sada sve stvari u životu potpuno otvaraju. Instinktivno da, otvaraju, i počela sam ja više da osjećam kada sam shvatila da je moja energija i ono što ja osjećam za mene najvažnije, ali ne osjećanja u tome da li sam ja pogođena, da li sam tužna, ne. Tako je. Nego kako me, da li mi stomak upravo govori da to je to, ili mi govori ne, nemoj ovo. E, tu ja često sa klijentima kad radim očitavanje aure, tu jednočasnu analizu, pored toga što je lepo videti, jeli, danas je... Da, naučno je dokazano, stvari da postoji, može se pogledati. Tako je. I danas je tehnologija uznapredala, pa svašta nešto može da se snimi, jeli. Mm-hmm. Tako da oni ljudi koji kažu, ja u to ne verujem, pa kako veruješ kad pogledaš u toplomer i vidiš da piše 37? Tako otkud je on zna da li je to 37? Zato što si nešto izmerio, šta? Upravo energiju. Je li istina da je Tesla prvi pa pričao ne, o energetskim poljima? Da, pričao, naravno da jeste, ali pre toga mnogi naučnici, pa i Maxwell, pa i Kozirijev, pa sve on to pominje u svojim radovima. Ali ono o čemu se najviše, kada se najpre počelo pominjati aura, od bračnog para Kirlian, dobro, koji je 34. napravio taj neki model očitavanja, gde zapravo sve ima svoj energetski otisak. Samo čovek ima auru kao takvu. Šta je u stvari aura? Sad mi kažemo aura, prihvatamo naravno taj naziv, on uopšte znači nije... znači aura u stvari? Evo, upravo ću to reći, jer nekada kad sam ja počela pre neki 15 godina, pa kad pomineš aura i čakra, šta li je to, čak sam imala priliku da jedna prijateljica... Evo, sektaši. Da, bome. Da jedna prijateljica, ja moram pitati svog duhovnika da li ona sme da snimi auru. Pa prosto sam bila iznenađa, danas je neka druga priča. Šta je u stvari aura? Aura je reč koja je stara preko 5000 godina i u prevodu sa hebrejskog znači
znači svetlost. Tesla, kad ga pomenu smo, davno je rekao da je sve svetlost u različitim formama, gustinama, oblicima, intenzitetu. Naravno, svetlost je i boja i zvuk, tako da sve ono što se očita sa našeg dlana kad se stavi ruka na taj senzor, poslije ćemo imati prilike to i da vidimo. Zapravo, da me čitate? Naravno. Ja. Nećemo sve reći. Jel zapravo to ono kada mi onako laički uđemo u prostoriju, pa pričamo s nekim, pa dođemo kući, pa kažemo, jao što sam bila s nekom budalom, kako crnuc, kako crn čovek, kako me tako ozračio. Jel to to? Da, upravo, osjećaj. Mi se prvo energetski očitamo. Mi smo se prvo energetski videle, pa se fizički pozdravile, pa onda preko očiju. Tako. Sve posle je druga priča. Ali eto, mi o tome ne razmišljamo, opet rekao smo zašto. Ajde sad da kažemo nauka. Nauka bi rekla to je naše bioelektromagnetno polje, jer naša aura je, odnosno mi smo kao bića i biološka i magnetna i električna. Mi smo sve to mnogo više nego ovo što vidimo, ono što ste malo pre vi rekli, uopšte se ne završavamo kožom. Mi se u stvari nigde ne završavamo. Ali objasnit ću. Vrlo zanimljiva tema, vrlo zanimljiva da se nigde ne završavamo. Zato što sam skoro ja bila kod svoje doktorke kod koje idem na kvantnu medicinu i ona je skrenula moje ćerki pažnju. Rekla joj je, nemoj da stavljaš taj crni lak za nokte na prste. Evo ja sad imam taman lak, ali promenit ću da kaže znaš, kaže, naši prsti su kao laseri. Mi kroz naše prste i kroz naše ruke odlazi naša energija. Mi možemo da lečimo sami sebe, a kada staviš tamne boje na nokte, ti samim tim blokiraš energiju, tu svoju energiju i tu svoju, te svoje lasere. To je valjda razlog što su nekada i stari, Asirci, svi su bojili vrhove prstiju crveno, naranđasto, jarkim i lepim bojama, zato većina žena boji svoje nokte u crveno. Crveno, i u kaniranje kod muslimana recimo isto. Tako kana je kaniranje. Jel to to? Jel to pa, da, boja je... Da se nigde ne završava. Tako je. Vrlo interesantno. Pa ne samo to. Naravno, mi pričamo, dok radim tu analizu, mi pričamo o tom auričnom polju koje je naš energetski štit. Mm-hmm. Od uticaja i zračenja. Kog? Kosmičkog, tehničkog, geopatogenog. Zračenje i uticaja tuđih misli, namjerno usmerenih loših tuđih misli, zavist, ljubomore, besa, mržnje, ljutnje, magijskih... Od toga možemo se zaštitimo? Pa naravno da možemo. Naravno da. Kada? Pa onda kad setimo sebe na dnevnom nivou. Aha, i kad nešto uradimo dobro za sebe. Dobro. Znači nama bi bila obaveza da neki podsjetnik napravimo, da napišemo, ne znam, tačku negde koju ćete stalno gledati, pa kad prođete pored nje, pitate se ja, jel se meni dopada kako se ja sad osjećam? Ako je odgovor da, u redu, fino, vozi dalje. Mm-hmm. Ako je odgovor ne, znači da misli nisu dobre. I bez analize kakve su misli, tu ništa nećete naći i ne treba, menjajte misli. E sad, ako je, nisam to rekla ja, to je rekao doktor Valerij Sjeljenikov, čuli ste za njega, Rus, naučnik, napisao je Vazda pametnih knjiga, jedna od njih je Zavoli svoju bolest. Mm-hmm. Ali on je dodatno i rekao, upravo iz tog razloga, da bismo se setili sebe, napravite, kaže, taj jedan podsjetnik. E sad, kako ću ja da promenim misli, to sad kažem ja, ne doktor Valerij, kad sam žešći malo u nekom bedaku, jeli, u nekoj lošoj energiji. Znate, kada ono kažu misli pozitivno, ko je crno pozitivno, ne znam gde se nalazim. Mm-hmm. Sad kao misli pa baš nešto i ne biva. Ali onda na silu promeni misli. Što znači, ustani sa stolice, iz kreveta, izađi napolje, zove drugaricu na kafu, pusti muziku, ne znam, prirodu, trči tri kruga. Da, fizički promeni. Fizički, znate, da napravim prepreku. Jeste, 100 puta ste uzeli da radite nešto, uopšte niste planirali, izvadite sve iz regala, pa bacite napolje. Šta to znači? Jer ne može vama vaša aura da pošalje SMS poruku, pa da kaže Gordana, draga, sestro Mila, ne radiš nešto dobro za sebe, već duže vremena. Nego imate ono što ste rekli malo pre, osjećaj, to je način komuniciranja sa našim biopoljem ili podsvešću ili aurom ili zovite kako hoćete. Imamo osjećaj, to su sinhroniciteti, to su znakovi na putu, to su snovi. To su načini kako jednostavno funkcionišemo sa onim ko smo mi u suštini. Ajde, da vi meni tamo spremite to sukočilo, a ja hoću samo vas, Boško, nešto da pitam. Da li je istina, to je mene recimo moja doktorka naučila, da su sva teška oboljenja, tipa kanceri, tipa fizička oboljenja, kad pričamo o tome, ne znam, štitaste žlezde, pluća, srce i tako dalje, zapravo materializovani strahovi i loše misli, loša energija. Da li je to stvarno istina? Istina, ja
jer ja, samo izvinite što ću da, zato što ja poznajem osobu koja je doslovno se razbolela zato što je želela. Mislim, toliko je privlačila i svakog dana gledala samo te emisije i svakog dana išla na sve moguće preglede i svima nam je govorila, ne, ne, ja ću se razboliti, ja ne mogu ovo, ja imam sada rak, ja imam... I dobro. Svi smo bili u fazonu, daj bre, ženo, nije ti ništa, i na kraju se zaista razbolela i na žalost je preminula od kancera. To je, evo, jedna kratka pričica, kaže, žena 20 godina dolazi kod lekara i kaže, hoću sve analize da nemam rak. I 21. godine on joj kaže, gospođo, moram da vam kažem, ima neki, jesam vam govorila, imam 20 godina, govorim da imam rak. E, ona ga je materializovala. Ona ga je stvorila. E sad, vidite o čemu se radi. Postoji jedan dubinski identitet čoveka, o kome se malo priča, malo se zna. Znači, to je još dublje od psihološkog identiteta. Znači, to je identitet te životne energije koja je svedok u nama, koja tumači, sad da li rekli naša duša, naš duh, nije važno kako to nazovemo, ali šta je bitno, što kaže gospođa, da ne odstupimo od sebe. To se zove poštovanje sebe. Znači, ako uspemo sebe da ispoštujemo, da li u toku dana, meseci, godina, bit ćemo zdravi. I to nas najviše... Kad kažete ispoštujemo sebe, to nije samo redovno spavaj, redovno jedi, pi suplemente i tako dalje. To znači da si svestan tog sebe duhovnog koje... Evo, ispričat ću vam kratak primjer. Prijateljica, psiholog, išla je na put sa, kako se zove u Španiji... Dobro, nije važno, onaj duhovni put, mjesec dana. Aha, da znam na što mislite. Ne dolazim. Gde je ovaj Paulo Coelho napisao knjigu, zaboravila sam, da. I kaže, bilo mi je divno, kaže, ništa nisam mislila, tako sam se sjajno pešice, da. I kad sam se vratila, kad sam ponovo počela radim sa pacijentima, mojim klijentima, kaže, opet sam se vratila u staro. Ja kažem, pa jeste, ali bila si sa Bogom. Bila si u drugim mislima, znači mislila si nešto sasvim drugo i ti si bila čista. Pročistila si svoju dušu. Znači sve što nas vraća sebi, to je odlazak u prirodu, neki lep hobi, nešto da promenimo misli, sve to nas jača. Sve to nam daje snagu da napunimo bateriju. Ali kako napraviti sada balansa da ste onako... pošto se time vas dvoji bavite, kako napraviti balans između toga da imaš i ovaj život stvarni, da zaradiš novac, da imaš da kupiš, da platiš račune i tako dalje, jer svi negde tu leži najviše stresa, da li ću najviše da uspem, da li ću kod ovih biznismena, da li ću da pogodim target, da li ću ovo, da li ću ono, da li ću da zaradim dovoljno za ovaj mesec. Kako napraviti balans između toga i između Boga u nama, odnosno našem kontaktu sa Bogom i sa našim stvarnim ja? Nije to baš lako, to tako zvuči kada o tome pričamo, ono je što, brate, samo sediš, neki kažu meditiraš. Da. Mislim, i molitva je meditacija i to je jedna vrlo jaka i moćna meditacija. Jaka, najmoćnija. Molitva je lek. Tako je. To je najjači lek, mislim. Pa evo, ako mogu ja da odgovorim na to pitanje, jer mnogo puta sam za sve ove godine dobila upravo to pitanje, kako? Kako u stvari sebe nekako dovesti u tu? U balans. Vrlo lako. Malo pre ste rekli da toliko je lako. Znate koliko je lako? Da je teško do bola koliko je lako. I evo kako je lako. Često ljudima, pošto se ovde na ekranu vidi u jednom delu aure, da bude nedostatak energije, da jednostavno bude iz razloga zato što mi strahujemo i brinemo šta će to biti sutra. Da li ću uspeti nešto da uradim, da li šta. I često navedem taj jedan jednostavan primjer da bi ljudi razumeli. Ja ne znam kakve one imaju svoje želje i namere, ali recimo primjera radi, ja kažem, evo planiram, moje su planovi za dve nedelje idem na more, jel tako? I šta onda? Onda ste se srećni. Jao, idemo na more, znate, to je osjećaj. Brojim dane. Brojim dane. E, onda šta počnemo da radimo? To je obratiti pažnju na svoje činjenje u sada. Šta u stvari radimo? Naravno, uplatit ću rezervaciju, šta već treba, kupiti nešto šta nedostaje. A sutra dana opet sam se setila mora. I šta je sad tu poenta? Prvo pitanje koje sebi treba postaviti tada je šta ja sad mogu, sad, jer sam u sad, šta ja sad mogu da uradim za to moje more? Ako sad nešto treba da uradim, uradit ću. Ako ne, jer sam uradila juče, ono što još treba, uradit ću sutra, preko sutra, za 5 dana. Ako ništa nemam da uradim sad, jer sam u sad, ne treba da mislim o tome.
Jer sledeća misao je šta ako? Šta ako ne bude lepo vreme, šta ako mi se izjalovi put? Šta ako ne odem na more? Ako ne odem, ako mi propadne ovaj aranžman, ako ovo, ako ono, sve to, i to sve to što pričamo, šta ako, to je briga, briga je vrsta straha, a strah oduzima energiju. Da, kako izbaciti šta ako iz života. I to se vežba, nije to baš tako, eto, ajde, ne mislite. Da, nije lako. Sad pazite more za more i za neke male stvari, ali kad je zaista nešto u životu nerešivo, ja vam sad to pričam iz ličnog iskustva, neću pričati iskustvo, ali prosto da znate da to radi. Eto, potpisujem da radi, pa probajte šta vas košta. Da ne brinete o šta ako. Jeste, jer onog momenta kad se stvarno nađemo izuzetno u nekoj teškoj situaciji, da li porodično, da li finansijsko, da li ne znam kako, pa šta onda radimo? Propado smo, znači brinemo šta jedno drugo, šta će biti, kako. U takvoj jednoj situaciji, nažalost, mi moramo da se spustimo toliko dole nisko energetski da bismo u stvari shvatili šta je suština priče. To se, kad se meni dogodilo, pa ja sam samo, sad možda je to taj kvantni skok, ja sam samo jedan put osvestila, halo, pa ako se ja molim, a molim se, Oče naš, pa ako sam ja njegovo dete, ako sam ja dete Boga, Oca i Majke Prirode, pa eto njemu nek vidi šta će sa mnom, ja stvarno ne znam šta ću da radim. I to radi. To je radilo. Uvijek imamo vadilicu, što bi rekao. Ali to, pazite, uopšte se ne šalim. To je bio moment do ubiti se daleko bilo. Tako da stvarno kad dođete do zida i nemate više kud, i poenta priče, i nemojte ići do zida, nego šta god da je. Imam loš odnos sa nekom osobom, kako bi to popravila? Ako znaš kako, pa uradi nešto. Ako ne znaš, nemoj da misliš o tome. Dopusti, to je vera. Dopusti da se stvari dogode van tvoje logike. Jeste. Tako je. E, dobro. E, da. Sad si je malo pašim, da ne budem crna, siva, zelena. Ne, kažite mi da, u što znači ove boje? Evo, sad ću da kažem. Vi vidite nekoliko tih boja, duginih boja. Mm-hmm. Svaka od tih, jedna od tih boja i vaša boja, naravno. Mislimo da je žuta, vidjet ćemo, ne znam. S tim što ničija aura nije ni crvena, ni naranđasta, ni žuta, ni zelena, ni plava. Boja je talasna frekvencija. Boja je svetlost, boja je zvuk. Kako kažete, boja zvuka. Jasno. Kako kažemo, obukla se gospodje u žutom tonu. Mm-hmm. Žuta boja, ton je termin za zvuk. Tako je. Sve je to svetlost. Tako da danas i nauka i zvanična medicina zna to sigurno. I doktor postoji, ima dosta tih aparata koji vide da svaka naša ćelija svetli. Ima svoj svetlosni omotač. Pa onda i svi naši organi imaju svoju, ajde da kažemo, auru, recimo i svoju energiju. I upravo taj bioelektromagnetni potencijal koji mi nosimo je oko nas kao ta zaštita koja sam rekla. Ali ovdje možemo to da vidimo kao boju. Jer onog momenta kad se stavi ruka na taj senzor, sa dlana se očitaju ti biopodaci. Dakle. Električni potencijal kože, temperatura dlana, vibracija svake akupunkturne tačke na dlanu. Prosto sva ta energija ima neku frekvenciju koja je ovdje merljiva. Ono što se tu očita, mi ovdje vidimo kao boju, veličinu, oblik, intenzitet i možemo da analiziramo. Gordana, pristupi. Evo, samo moment. Lagano. I dobro, a čemu zapravo to služi? Kad ja saznam koja mi je boja aura, šta ja onda radim? Upravo to, znači ne moraš još klečati, čekaj da objasnim. Nema veze, evo, ja ću vežbamo sa pred ovom mašinom da, da kleknem boja, ponizno, da je zamolim da bude dobra, da pazi šta radi. Ta boja podrazumeva taj tip ličnosti. Ko smo mi kao tip ličnosti i ja onda ljudima pošaljem taj mail, neka sam to štampala, to je 7-8 strana teksta o tipu ličnosti, karakterim osobinama. Dobro. Kratko ću ispričati šta koji znači, ljudi se tu prepoznaju, ali nije to zabave radi. Zato što mi imamo najveće ometanje prirodnog protoka energije kroz naše biopolje, ne biti to što jesmo, nego ono što neko drugi od nas očekuje. Svi od nas nešto hoće, svaki dan, od deteta pa na ovamo. I to je u redu, mi se prilagođavamo na dnevnom nivou, ali ako mi izgubimo tu svoju suštinu, Boga mi, onda se to spusti na fizičku. Šta ja sad treba da radim, to mi objasniti. Samo da ja ovde, ići ćemo malo brže, da ne bismo gubili vreme. Levo ruku stavite na senzor. Prstenje. Ne. Leva ruka, leva. Vidiš šta je žensko? Govori mi žena, leva ruka, ja upravo leva, dajem desno. Leva. I sad ćemo da sačekamo. Bez pritiska, žuta, opušteno. Kao. Da, bome. I sad, mi to sad gledamo uživo, posmatrite. Osnovna boja je žuta boja. Naravno, sve to što se ovdje vidi, mi to možemo da analiziramo,
ali si, energija vam je fenomenalna, mogu da vam kažem. Tako da evo, sad ću ovde samo malkice da zaustavim, možete skloniti ruku sa senzora, da ja kratko objasnim. Videli ste da to ide, da se to stalno nešto događa. Ali ono što ovde piše žuta, osnovna ta boja, možete slobodno da sednete, sad samo kratko da ispričam. Lepo mene moj muž zove žuljica, zato što sam žuta, to je naša neka žuti, interna. Svakako da aura nije žuta, ali boja ima značenje. Mm-hmm. Znate i sami kad kažete crvena, na što vas asocira? Na snagu neku, na nemam pojma. Na što vas asocira zelena? Na prirodu, ne znam, okay. Zeleno. Na što žuta? Na sunce. Jeste. Ko su žuti tipovi ličnosti? To su najveselije, najradosnije, najzabavnije, najdetinjastije i najradoznalije osobe u spektru boja. Jeste me ugoli boje nego astrolozi. Pa ne vas, nego sve koji su žuti. To su, i sad pazite, često dođem u situaciju da me ljudi pitaju da li je dobro biti taj i taj. Svaki tip je sve dobar. Sve biti dobro, pa na. Svaki tip. Bitno je samo da kako koristimo taj svoj karakter svega toga što ste. Jer zbog te radoznalosti, najveći broj naučnika je među žutim tipovima, inovatora i tako istražitelja, ali zbog te radoznalosti je najveći broj zavisnika od koje čega opet među žutima. Imala sam prilike da me pita jedan moment. Ja sam baš ne znam. Da, naravno, ali nema dobar loš tip. Ne, u stvari, ja sam zavisna od toga da budem zdrava. Eto, to mi je zavisnost odlično. Najveća zbilja. Vrlo sam zavisna od toga da imam pozitivan stav u životu. Yes. Da smo nasmejani. Mi kad krenemo na putovanje, tako sad smo je. Bili u Crnoj Gori, radili smo 3-4 dana za redom. Mislim, kako bih vam rekla, ja uvek imam pozitivno misle, uđem u kombi, nikad ne razmišljam, hoće pukne guma, hoće li ovo. Ne, tako bit će sve vrhunski, ja ću doći tamo, imaću snage. Nekad me boli grlo, nekad sam malo, ali nekad izađem na binu. E sad vidite šta je vama, zašto vi uopšte jeste žuti tip ličnosti? Odakle vam to? Zato što ste odabrali te karakterne osobine tamo od one strane. Aha. Zašto? Da bi budete, Jung rekao, jel tako, biraš na tabeli, šta hoće. Da budete primer drugim tipovima ličnosti, onoga što vi u suštini jeste. Koji primer? Da ništa u životu nije toliko strašno, da nema rešenja, jer vi vidite izlaze iz svih situacija. Tako je. To su osobe koje su večiti optimisti. A kad ne vidim, optimisti. Ja samo legnem ovako. Tako, i to da vide, znači da nije ništa strašno. E sad, da biste to dali drugima, naravno, to treba dati sebi. Ne možete, recimo, dati ono što nemate. Ali suština je da svi mi, svi drugi tipovi od drugih nešto uče. I svim jedni drugima trebamo. Pa u tom tekstu poslaću vam, daćete mi mail, svašta nešto lepo piše, naravno i za svaki tip, piše sa kojima se najviše slažete. Vi nas ne možete lečiti, ali možete nam pomoći da shvatimo neke stvari. Apsolutno. A vi, doktore, vi ste doktor holističke medicine i vi, ako sam ja ovde negde zakrčena ili nešto fali, možete da me lečite. Kako da ne, to znači sve što je gospođa pričala ima puno smisla i sasvim je realno. Izvinite, evo, doktor ovde može i da vidi gde bi trebalo malo poraditi po nečemu. Dobre, a to je na čemu? Posle, ajde sada da ne... Trenutno, recimo, ta srčana čakra. To je odgovornost. To je jeste, odgovornost. A sve drugo je fantazija. Postoje emotivna psihološke osobine tih centara i tačno, recimo, ja to ne vidim na pulsu te energije, tela. Na pulsu prvo se vidi koja je priroda čoveka, s kojom je energijom čovek rođen. Znači, nismo svi isti. U toj indijskoj ajurvedi postoje tri glavna tipa, tri doše, vat, pit, kaf. I svaki čovjek je kombinacija, znači, kao u astrologiji, uzme uticaj nekih planeta i tako, to je njegova duboka priroda. To je ono s čime je rođen i s čime bi trebao da bude uravnoteži. To je ta priroda o kojoj smo pričali. E sada, pošto život često nismo u toj ravnoteži, jedno je taj potencijal koji nosimo u sebi, a jedno je doživljeno, znači može bude ovako. E, onda postoji način i kako da se to balansira, kako recimo kod bilo koje bolesti, kako god se zvala na latinskom, bitno je uraditi taj ekvilibrium energetsko-psihički ekvilibrium da ojačamo životnu energiju. Uhum. Znači, to, nažalost, se i ne gleda u klasičnoj medicini mnogo. Bolite grlo, antibiotik. Tako je. Bolite nešto, uzmi za bolje. Boli me koleno, boli me ruka, vežbaj! Idi, i tako. E sad, vidite šta se dešava. Čovjek ima bolove u kičmi, recimo, i prima blokade, ide na fizikalnu terapiju, bude mu bolje, nekom ne bude, kako kome. Međutim, šta se dešava? Kad se otklone te energetske blokade, da li u kičmi, da li u glavi, a sve ide iz glave,
Znači, glava nam je najveći problem. A kako vi to radite? To me zanima. Znači, ja u praksi radim... i lekar bi dao i injekciju, jest, ono što kažu, u srž stvari. A kako vi otklanjate blokadu? Ja 90% bolesti... Da li na tome čovjek sam radi ili to vi morate da mu pomogne? Pa ima stvari koje može čovjek sam, a ima koje su mnogo duboko zakopane koje ne može sam. Postoji jedna energetska akupunktura koja nije kineska akupunktura. Suđok. Nije ni suđok, već se radi na glavi sa nekih 5 do 7 iglica koja radi balans tog levog i desnog mozga. Znači, levi mozak je paničar sistema. Levi mozak to je ženska hemisfera, ali tako? Recimo, yin. I to je briga, strah, analitika, logika, matematika. I kod većine ljudi, da ne kažem kod svih, je taj levi mozak hiperaktivan. I šta se desi? On povuče energiju, a stomak je izvor energije. Stomak bi trebao da bude ta aura metara oko čoveka najmanje, 70 cm metara. A zato je važno što jedemo u stvari. Ne, međutim, kad dođu ljudi koji imaju neku težu bolest, 10 cm je ta aura. Znači, može i da se opipa polje, može na pulsu da se vidi kakva su energetska tela, ne samo sistem 7 čakri. Ima 7, jedno fizičko telo, jedno od 7. I bitno je ravnoteža svih 6 da bi fizičko bilo u redu. Znači, može da se radi reprogramiranje negativnih emocija, može da se čiste te negativne memorije sistema. Jednostavno, naš organizam zabaguje posle nekog vremena i jednostavno ne funkcioniše. Znate kako to izgleda? Evo, ukratko ću da ispričam. To je sad nauka dokazala, to nije neka fantastika naučna sada. Postoje to kvantna energije koje su na granici talasa i čestica. Znači, mogu biti i talas i čestica. I sad postoje takozvani biofotoni koji dolaze, odakle dolazi, iz izvora. E sad, taj izvor, no, nauka zove univerzalno kvantno polje, a ja bih ga radije nazvao Bog. Oni su sad otkrili Boga, ali to je postalo i pre njih. Okay. Ali samo dobilo drugo ime. E, znači, Bog za mene nije neko biće koje sedi gore sa bradom. Tako je. Ja to ne gledam tako, već je Bog ta univerzalna energija koja je stvorila planete, stvorila život i održava život. Tako je. Znači, mi stalno smo u konekciji sa univerzumom i, nažalost, ti izgubimo tu konekciju. I šta se desi? Padne nam sistem. Sistem padne i ne može sam da se povrati. Šta se dešava? Ti biofotoni su talasi. I oni dolaze i daju tu vibraciju našoj auri, našim energijama, tim telima. Svetlosno telo postoji, postoje razna tela. Znači, ne samo astralno telo. Većina tih bioiscelitelja koji rade dolazi do nivoa, ima fizičko, eterično, astralno i kauzalno. Pa još ima gore 3. E, oni rade na astralu uglavnom. Znači, dispensa, ovaj doktor, baš je bila jedna moja pacijentkinja iz Toronta kod njega na nekom seminaru. I pričam i mogu da se osete te vibracije energije, bez obzira neko daleko ili blizu. Postoji taj univerzalni jezik, osjećaj, energija, koji nepogrešivo govori o svakome. Znači, osoba ne mora da bude ovde da bi mogli da osjetiš njegove tako energije. Tako je, jasno. Tako da ti biofotoni šta rade? Oni zavibriraju auru. I sad aura tu vibraciju prenosi u tečnosti organizma. Krv, limfa, znači mozak je u tečnosti. Ćelijsku tečnost, ok. E, sad, te tečnosti, krv. Kinezi su govorili, krv i energija je isto. Znači, gde ide krv, ide energija. Gde nema energije, nema ni krv. Jasno. Znači, kada mozak tako prima informacije. I sad, šta je mozak? Mozak je u stvari hard disk sistema. Mozak, po meni i po sad ovoj kvantnoj nauci, nije izvor svega. Znate, aj sad je možda to mnogo jako, ali znate, mislilo se ranije da su centri u mozgu. I sad kad bi to tako stvarno bilo, mozak bi bio kao Beograd. Jedan mozak, ljudi bi se sudarali glavom. Jasno. Gde su smeštene te informacije? U polju. Polje, i to nauka sada tvrdi, ta kvantna nauka, da je to informaciono-energetsko polje. I to je potpuno tako. Upravo to. I gde se poremeti, znači, zdravlje u sistemu informacija? To je softver sistema. Znači, imamo softver, hardver i šta imamo još? Jo, namotali ste mi. Namostali, jo, Milijana, glasna si jako. Mislim, imamo ovdje jednu ženu u ovom... Tu je. Da, koja se zove Milijana, ona je moja urednica i onda mi suflira. Namotali ste mi mozak. Odakle dođu ti fotoni, ti i to? Odakle? Ko to od nama pusti na našu auru?
dolaze, mi smo povezani, što je gospođa rekla. Znači, ako se molim iskreno, onda se povezujem sa tim tačno fotonima koji mi zavibriraju. Tačno, koje zavibriraju zdravlje. Ali vi tu možete da nam pomognete oko može toga? Može da se to vrati, može da, znači ja radim tu energetsku akupunkturu koja vraća sistem u neko približno fabričko podešavanje. Znači ono kako smo, vraća nas u sopstvenu prirodu. Znači, priroda, šapući mi ova žena, moramo da idemo na reklame, zapamtite gde ste stali pa ćemo se vratiti na ovo isto. Reklame, Milijana! E, dobro. Sad ja sve vreme u svojoj glavi pokušavam da posložim ove informacije koje ste mi dali i hoću da uprostim ovom ovde i moje publici, a i ovom narodu koji ovo trenutno gleda. Suština svega je da mi kao energetsko božije biće, jel, stvoreno ne samo od krvi i mese, nego i od energije, od nekih misli i od neke svetlosti i od svega i svačega, od elektriciteta, od frekvencija. Znači, mi nismo samo vrlo prosta bića. Nismo uopšte. Mi zapravo mnogo nekih funkcija moramo da vratimo, da kako kažu, da idu u pravom smeru i pravim autoputem. Znate koliko ima frekvencija izmerenih? 240, 250, svaki organ vibrira na drugoj. A znam, idem na kvantnu medicinu, ja se lečim godinama samo kvantnu medicinu. Vidite, čovjek je vrlo osjetljivo biće emocijama. Emotivno, mi se lako poremetimo od negativnih emocija, stres, čak i veliko uzbuđenje nas malo izbaci. Čak i kad je pozitivno uzbuđenje, da. Čovjek kaže, umre od toga, doživio srčani udar zato što se obradovao ovaj dao gol. Ima ljudi koji su euforični, koji ono, i njima je problem, ne mogu stalno biti euforični. I sad vidite, znači, te ćelije, tečnosti zavibriraju ćelije i ćelije dobije informaciju kako će da se dele, kako će se... I tako se održava zdravlje, ali tako nastaje i bolest. Znači, kad su pogrešne vibracije, kad iskoče frekvencije, recimo jetra, mozak, srce, sve ima svoju neku frekvenciju kako radi. E dobro, ajde sad da mi date neke praktične, onako što kažu ljudski savete, najbolje što možete u ovom trenutku da nas svet ono razume. Ja često lekarima... Jednostavno, da. Pa da, lekarima često da zamolim ih da se izražavaju svetovno. Što da ne govore latinski. Tako je, da bismo mogli da vas razumemo. Goco, šta je vaš savet običnom čoveku, osim toga što može doći da pogleda kakva mu je aura i šta bi trebalo da uradi? Tako je. Ali kako svakodnevno da vodi računa o svom energetskom telu, o svom jednom od tih svojih tela? Pa pričamo o energiji. U svakom slučaju je bitna i naša fizika, znači hrana, voda, fizičke aktivnosti. I to je interesantno i to je preporuka u tom tekstu za svaki tip ličnosti. Recimo, za vaš tip ličnosti su aktivnosti koje su zabavne. Tako je. Vi morate da plešete, da se igrate, ako je to voda, da bude neki, ne znam, nija lopta, šta god. Kod recimo narandžastih tipova, adrenalinski, plivanje, skijanje, paragliding, surf, adrenalin, jeli? Sve su neki saveti i preporuke. A kod ljubičastih? A kod ljubičastih mir, tišina, kontemplacija. E, moj muž i ja, kao... Usamljenost. On, ba ne možemo da usamljenje kad sam ja tu. Normalno. E, zato učite jedno od drugih. Jeste. Ja sam naučila da budem ponekad... E sad pazite, ono što je doktor rekao fantastično, mislim to sve potvrđuje ono što ja isto naravno radim na drugi način svakako ovaj godinama. Sve to što utiče na nas, to su svakosekundne situacije, informacije. Pazite, to sam davno čula od jednog inženjera koji se bavi nekom tom isto pričom, da naša, ono što se ne menja u našoj auri, to je ta osnova tipa, ali ne možete se vi promeniti kao tip ličnosti sad za 5 minuta. I to ima, ali to je duža priča. Naravno nije, već se to događa na planetarnom nivou. Sada napravim digresiju, vratit ću se, jer za ove 3 posljednje godine sam imala prilike mnogo puta da vidim da oni ljudi koji češće dođu da provere svoje biopolje, nisu više crveni nego narandžasti, žuti. Sve to što se govori da se planeta menja, da ide u 5. dimenziju, da ne znam, podižemo se... To se vidi itekako, ja sad neko može verovati, neko ne verovati, slušati, ali ja imam relevantne dokaze da se to događa. Dok se događa taj kvantni skok, mi budemo u nekoj izazovnijoj životnoj situaciji, ali to je druga priča. Šta se brzo menja u našem auričnom polju? Ono malo preokolo što ste videli, ja sam sliku zaustavila da bi prosto malo pričali. Ovo plavo okolo ima svoje značenje, nećemo sad o tome, ali to već više nije tako. Ne postoji ni jedan merni aparat koji može, ja bar mislim da ne postoji, da izmeri brzinu promene auričnog polja u odnosu na uticaje. Oni su svakosekundni.
Naša aura u jednoj sekundi primi preko 10.000 različitih informacija, frekvencija. Od svega onoga što sam pobrojala, zračenja, kosmičkog, tehničkog, geopatogenog, ne znam, loših misli koje čega. Ali ona nas štiti, ono što je doktor rekao, od nas samih. Od uticaja naših frekvencija koje su poremećene. Zašto? Zbog određenih, kao što je rekao, aura je multiinformaciono polje. I ona, pazite vi to, ona pamti informacije svega ikada doživljenog čulima. Od rođenja do danas i mnogo prerođenja, izal sad da se ne bavimo time. Dakle, sve je to skladišteno negde memorisano u tom hardveru, kako ga mi zovemo, on se nikad neće napuniti informacijama. Tu su skladištena i predačka neka nasleđa i šta sve ne. Ali šta je poenta priče? Da mi u suštini uzmemo te informacije koje su nam sad potrebne. To ćemo da uzmemo, evo odgovor na ono prvo vaše pitanje, kako? Mir. Biti u miru koliko je moguće na dnevnom nivou nekada. Da, ali svako mir na različit način shvati. Smiriti, smiriti misli. Za mene je mir da šetam, da slušam muziku, da kuvam, da čitam. Za mene nije mir samo sediti, ali eventualno samo se moliti, meditirati. A da li ćete to uraditi svaki dan? Meni mir znači, za mene je mir kada sam fizički aktivna, ali bez misli. I to. Znači idem, šetam kroz prirodu, šetam pored Dunava, Save, idem da plivam, znači to je za mene mir. Znači svako treba sebi da nađe, što kažu, svoj aršin, jel? Ljudi šetaju i pričaju. Dva sata šetaju i dva sata pričaju. I zavisi šta pričaju. Vrate se umorni. Jeste, mene nekako govor. Treba da se šeta u tišini. Kad idete s nekim u šetnju, ja čak ni muziku ne slušam, probajte da ćutite. I onda će priroda da vas vrati sebi. Tako je. Znači čovjek u prirodi postaje priroda. Pazite, uopšte vam ne treba da nikakav aparat da očitate da li vam je bio polje dobro ili nije. Pa, evo sad ću da vam kažem kako. Samo je veliko. Obratite pažnju na interakciju sa ljudima sa kojima dolazite u kontakt na dnevnom nivou, nepoznatima. Čak i sa svojim životinjama. I sa životinjama. Ali recimo neki ljudi, oni su tu ispred nas da nam pokažu kako smo. Jer šta su stvari dogodi? Kad je sad, a uvek smo sad, naš je bio polje kao što je vaše sad, gusto, snažno, jako, jeli, onda sve to što je okolo baš nas ne dotiče ili ne toliko. Kad je sad naše bio polje tanano, slabašno, prozračno, zato što smo dozvolili da nas neko iznervira, zato što nismo stigli da završimo, onda svako može da dođe da vas uvode baš u to polje. Mi to i kažemo. Pa šta gde vas boli? Jeste. I sad šta se događa? Mi na to uopšte ne obratimo pažnju, što bi rekao Tesla, najvažnija uloga u prirodi je rezoniranje, satreperavanje. Onog momenta kad vas neko razbesni, a vi odgovorite besom, samo je došlo do poklapanja frekvencija. I na bes odgovorite besom, na ljutnju ljutnjom, na uvredu uvredom. Znači, ko je pobedio? Onaj koji je sačuvao mir. E, pa što? A ne, ko je pametniji? E, to je stvar koju i dalje učim. Svi. Da. Mislim da je to nešto što ćemo učiti do kraja života. To je da na... Znači, ta ljutnja koju smo pomenuli, to je najdestruktivnija. Da, bez ljutnja, to je u stvari strah, ja mislim. Absolutno. Jeste, ali vidite... Naličje straha. Sad naučnici sve više dokazuju da rak dojke ima veze s ljutnjom. To je sigurno. To je leva dojka. Zašto? Zato što negativna energija u prvoj čakri je ljutnja. I ona, kad se čovjek naljuti, oboji sve do sedme, sve poremeće. Oboji, ljutnja. Mozak iskuči, sve. Znate, a strah i briga, to su potisnute emocije. I onda čovjek brine svaki dan, to je postalo normalno. Jeste. Bilo mi neko dete, 12 godina, boli ga glava. Stalno. I ja kažem, pa ja ga pogledam, imam ja neki slični kvantni aparat, i pogledam ga i kažem, pa ti puno brineš. Ali kaže, ali zar svi ljudi ne brinu, zar to nije normalno? I šta se desilo? Da, mi moramo da naučimo da ne brinemo i da nije prirodno brinuti. Znači, možemo se susretnemo sa problemima, sa raznim situacijama u životu, ali ne smemo da pobegnemo u brigu. Zavisite sad to. Znači, imamo dve krajnosti. Jednu krajnost gde smo puno brižni, totalno zarobljeni tim razmišljanjem, i drugu gde smo smireni, gde imamo utrašnji mir, gde smo... Pa ja nisam mogla bolje završiti ovu emisiju. Gocu, Boško, ja nemam, mislim, i sledeća emisija je Lavija, moram da vam se zahvalim. Ne smemo da postanemo briga, nije prirodno brinuti, mislite pozitivno, živite u skladu sa sobom i sa prirodom,
prošetajte se bosi s vremena na vreme, po travi, po zemlji, po pesku. Kako? U tišini. Znači, u tišini. Šetate s nekim, nemojte mnogo da pričam. To mi je teško da ćutim. Hvala vam oboma što ste bili danas moji gosti. Blagodarim. Ste nešto naučili danas? Jeste. Hvala i vama puno što ste bili sa nama. Vidimo se sutra u istom terminu. Moje ime je Goca Tržan. Vi ste gledali Ako progovorim na K1 televiziji. Ćao, nema više.